Und jetzt Fellatio. Grupa rozlojenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! Ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Geri, jako se velda! Nema da prska, nema da prska! Jej! Jeremy, na, na, yeah. Jeremy nešto. Jel Jeremy nadimak od Jamala? Na Jamala, naravno. Jeste, da, da. Jamal drug, kažem, kako se prezim, idem malo. Kako se zove? Jamal je, Jamal Novaković. Jamal Novaković, Jamal Novaković. Gitar player, on je bijenči iz grupe COD I rezonansa. Da, da, da. Mi ga znamo iz grupe COD I rezonansa. Jak, zoli... jak gitaroš, jak gitaroš, jak... Jak, aut... jak proger. Pa mislim, jak autorski lik. Ovaj, uz... Proger, proger, znaš Froger I Jutu, sveći? Froger? Froger, ona žaba što prelazi. Sjećam se, da, da, da. Znaš Proger kao mali prog rock ovaj, mm. čovjek I prelazi notnu svesku. Da, ali on... Jeste prog rock. Ne. Čak I tako I styling fura izgleda mm. malo. A jesu li vam gde sve svirao, mislim I kao šta je... Ma super je on svirao ranije, ali nije, bre, on je, ovo je, naš, ovo je baš rajvo sa 80-ih. Ovo je sound njegov jezio. Ovo je cod, mislim, cod, dosta codasto, onako... Izvuku je on, ima on, ima on u novom albumu I pesama koja je više vuku. Ovo mi se razvaljivo, znaš I gde sve svirao, I na gor, I gorkom šećeru čuvaju. Jest, pa tu je njegov... Gorki šećer, sećaš gorki šećer, kako se neće šećer? Što je omot kao London Calling. Gorki šećer. Meho Puzić, Hanka Paldum, Elvira Rahić, Koke, onda je svirao, ubija, Feđed iz Darević I njegov album Kajzerstrasse, s Halidom Bešlićem, ali... S Halidom, svoba Halida se sliku. Meni je ipak najdraži kao back vokal na, na albumu Ramiza Ređepovića Ljubomora. Ja sam te da kažem, da u njemu osjećam jak, jako prisustvo ovog... Hanka Paldum izdala prvi album za Sarajevo diske. Pa jeste, I to koje godine? 80. Pa da. Liči mi na, na Mugdima Avdića Henda. Ima dosta Henda. Henda, da. Henda stoje. Henda stoje dosta. Mm. Handy kepirano je onako dosta. Pa, zato, slušao, ti, zato ti kažem kepirano je dosta. Da mi osjećam to jako Sarajevo iz 80. Ne, Sarajevo, apsolutno, ali to je, on je čovjek, vidim ja šta je on tu još pokušavao kao, kao gitaroš, da je pokušavao da, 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 da Nije, ne, ne cijeni raja, razumeš, on, ne, je teo, on je teo njih gitarom da odvede u svemir, ali nije moglo pa na kraju završio sa nami. Meni je najbolje njegovo, ovaj, dobro nije od roka mogu da živi, nije. Pa onda krenuo. Ako što od Ramisa, pro... Ram, kad je vidio da ne može gitarom na Jupiter, otišao je ovaj, Ramizom na ćevape. Jeste, zauzeli, zauzeli sve, zauzeli, ovaj, ekipa je zauzela ta mesta koja su bila upražnjena, I, a on sa svojim jele, glasom, I, mada, vidi, zna se da je bio stvarno virtuoz na gitari to mi je bilo jasno još u bendu Gorki Šećer živ I zdrav. Kad sam gledao da je virtuoz na gitari a gde su Dževad Šerifovića, gde je Husko Skalanića gde je Izo Kolačić kad bi ja tebi pričao šta se, kako su završili gitaristi Balkana kako su svi nekada izvršili ovo je dosta kofani. Balkanski ovo je, znači, ovde, u ovome u prisustvo Balkana šta je njeg, meni zanima taj band meeting volio bi da sam prisustvo sastanku grupe kada je dato ime Jeremy šta je Jeremy on je Jamal a kada njega zovu Jamal Jeremy Jeremy Garant a piše grupa Jeremy znaš. A dobro grupa, pa grupa, nema grupa. Veze on je bre diskos naravno izdali 82. Kad sam imao dve godine nisam znao kako se da. Talenat kakve ovaj, lepote se Aleksandru su župskom ovaj, nema kuva. Veze to je to ovej da vidimo što kaže da, mladi jako volim kada jutar prvo jutarnje priključenije život I priključenje posvetimo jednom takom zanimljivom ovaj momentu koji stiže iz Sarajeva gospode bože ja sam poremećena ja sam pevala od stoke prazna flaša kao neke stoke muške spijene silovale Natašu I sad nje nema još posle kažu gde je Nataša joj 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 Au, dobro je, dosta jako. Od stoke. Zato što ste gledali sivi dom fucking I za dom za vešanje I za dom spremni vešanje. Pa, mislim, kako da kažem, silovanje je bilo naša, ovaj, da, dosta da. Ovako, u, kad smo bili klinci, silovanje je bilo light, light motiv u mnogim, užas, mislim, bre, u mnogim porodičnim Sve I ostalim prisutnost, silovanje, ono, to je toliko bila jezivo. Da, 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 I Mirjana Joković kao, Mirjana kako Joković, kažem, koja, ono, apostol toga svega. Koja, kad, od, prvo, kad otvori scenariju, vidi, ako ima silovanje, silovanja vrati, kaže, sram vas bilo. Sram vas bilo bez toga, neću da se pojavim. Pošast koja je u nedelju viđena na relaciji Novi Banovci, Nova Pazova je četničko orgiranje zvano Momčilov dan. I lično prisustvovao sa žaljenjem što nemam nikakvu eksplozivnu napravu uza se. Momodan. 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 Teško sam ustao svakog jutra, ali otkad sam pogledao motivacijalne klipove Branka Buzovog, jutra mi padaju još teže, ako je to ikako moguće. Da ste čuli za tog morona? Molim da pregledate, to je materijal za džinglu. Ono, joj, ne znam, ali svi motivacijalni govornici iza toga stoji onako...
neki hardness ovaj, i transfer of unpleasantness, kako to zovu anglosaksonci. Ja sam srećen kada iza motivacijalnog govornika stoji čista pokvarenost. To mi nekako lakše pada. Je bi go lakše. Majke mi, ja više mi... Kako su oni hrvatski policajci? Smiljan Mori. Smiljan Mori, meni mi Smiljan Mori je sam prevarant. Smiljan Mori je slovenički policajac. Dobro, prevarant. Kako je to dobro, prevarant, majko mila. To, ali Smiljan mi je u redu. Ima i Smiljan Mori malo hardnessa iza sebe, malo onako... A jebi ga ima kad je pandur. Pa pandur. Ali je prevarant, brate, on je on je hard čefur koji ono razumeš koji je ono baš ima i ja bih nije ni njega život mazio. Meni je dobro kad vidim to njegovo kao kad nekako kad Smilio nam je najslađe to njegovo što vuče ženu iz prošlog života, razumeš? Ne uklapa mu se u ovaj ne uklapa mu se u uspešnost. Nije kupio novu ženu. Nije kupio novu ženu. To cijenim. Pa to ja pošto. Cijenim, ali ga to daje, razumeš? To pošto. A ne, bih što nemaš sve, razumeš? Kaže, prekali biste Zolija da biste pustili Zolija, nevjerovatno. Kako grozno jutro, najgore do sad jebalo ovo sve. Nema, nije grozno jutro. To je što je utvorak. Early morning, half past five, every day she's traveling, Milena of mine. Smells like an apple basket, lives as a tenant, Milena of mine. Milena generation of mine. If we just met earlier on. Milena generation. Kako smo rekli da pevamo tu pesmu? So many things are ne. Setting us apart. Nećemo tako, tu pesmu pevamo sa Grčić Milenko. Dobro, naravno. Grčić Milenko. Ali na engleskom kad idemo za stranu okay, tržište. Okay, kao što su, strano, recimo, Pavle Bajek bili ovaj City Key, ovaj Steam Roller album City Key. Ray Divlje Jagode, odnosno Wild Strawberries su imali koncert u Beogradu veliki. Da i da. I bilo je ludilo. Dobio sam klipove, stizali su mi klipovi. Sveže u točkove, da. Sveže sa koncerta, bilo je svega. Bilo je dobri gosti. Zoli, baš se krelac, dobro jutro, imamo dobri ljudi. Jeremy malo vuče na Balkan, lepo primećeno. Teški Balkan, da, I to što je neko još za vrijeme Jeremy... Soc rock. Ljudi koji su za vrijeme Jeremy znali da je to Jeremy, i ja poštujem takve ljudi. Vidite, ako jedini band iz Rajevosa koji nije bio soc rock, a bio je rock, su Torpeda. Sve ostalo što je bilo rock je imalo... Jer ovaj noći smiri su divlje. Imala je prizvuk soc roka. Znači, jedini da znam ono... Čak i ovi neki koji se najviše divljaju u imbecilnosti, svi su imali jaku... Jedino su torpedo... Ne, znaš koji još nije imao? Soc moment. Iako jesu vukli sa temama, ali nije. Indeksi. Indeksi su bili samo ljubav, ono, naša, samo lepa, ljubav. Lepa pop ljubav, da. Pa da, nisu imali znači, neko... ostalo je bilo... Da, davan, Pimpek je bio fazonu, ne moramo baš ono, svi sradne akcije da budemo. Ono. Pa nisu svi sradne akcije, imali su predak. No, neko je šu kafić. Taj bend je mogao neko je šu kafić. Biti u bilo kom ono, gradu jugoslovenskom. O, no, i svetskom realu, svetskom, prevedeš, bilo gde svetskom. Bilo je, da, apsolutno. Bilo gde, znači to, mislim, ja mislim da su oni najveći bend SFRJ, ako mene... Indeksi? Tako je. Jelo dugme najveći. Ne, pa kako ne u tom smislu. U smislu najveći. U smislu da svako prihod... čuo, ima ploču, bio na koncertu, punili hale. Ne mislim dugme. To, ne po to najveći. Mislim po najveći i po umjetničkom dometu. Aha, kao i pop, po institucija. Kao institucija, po kvalitetu, po svemu. Znaš, da kažeš, ono jebate, ne može. Taj band, kad je 1967. Godina, 8. 9. 70. To je jednostavno preskupo za to vrijeme. To je sve bilo kako je izgledalo bilo gdje u svetu to. Znači, nije imalo niti prizvuke pastirskog roka, ni bilo čak drugog, jednostavno je bilo da. Deo svetske rock and roll scene i po stylingu, kad pogledaš kako izgledaju sve je daš ono, pričali smo onom Kovačeviću, kako se zove, gitarista pokojni da. Kad je ovaj čovjek donio svoju gitaru kad je pokazao kako izgleda njegov set šta koristi od pojačala, šta koristi od pedala Marino će biti epizoda prvog servisa s Daškom i Vespom i Kacigom to kad mu ponestane svih ostalih Vespa će biti, pozajmit ćemo je naravno sad kad je imamo, ali nećemo daleta, kad vraćamo ga kako znate u gaćama, preko usta vezano i sa Stašom mislim ja to je kombinacija i ne može biće da se za 29. novembar epizod da osvinja oko ljudi. Ne, će oni dobro. Ovaj, šta sam da ti kažem, kako znaš ti dete pravi lala, traže čvarke, staviš njega bilo šta, a on hoće čvarke, jedino čokolada hoće pre. Tu je Daško u pravu, čokolade ipak, čokolada. Jebika. Ovaj, kaže, ovaj, mlade, da, to je za, gledao sam neki dokumentarac u Holandiji, iznimljivanje stan i cijena Americe su nižu u Amsterdamu, u Rotterdamu, nego u Novom Sadu i Beogradu, pa mi smo hit idioti. Pa da. Džemo zvuči kao da je tek sad sišao s bicikla. Danas je Jerkica Lena, vaša verna pasivna slušalica, slavi svoj 11. rođendan. Neka Daško nađe unutrašnju snagu da je samo malo sunđer Bob čestite rođendan. Pa naravno,
Nema problema. Draga Lena, sreća ti rođendan. Čestitamo rođendan. Brzo boravak od operacije kumu srđinu crke i svu toga. Evo, volim ovaj radio dženarika moment. Držimo prige. Samo tako, lepo. Sam, nema, nema, mi nemamo ništa da radimo. Znači, samo Srki napisao šta da se pročita. Pa, mi pročitamo. Hvala. Ja idem samo da pravimo ono radio moranski pličaka efekte. Apsolutno, carski. Out kuma. Out kuma. Rehearsal. Rehearsal pod hitno, molim vas. Davio sam vas sa How to with John Wilson. Ne znam, jeste gledali. Ja gledam 4 epizode, posle mi je bilo sve isto, pa mi je sadilo. Ovo je nešto najbolje što TV serija možda pruži u 21. veku. Gledaće se rehearsal na NVO. Da. Opasno su nam iznervirali jelu u kancelariji. Dajte malo pro arte da čujete stihove nežne ruke stare. Unplugged da se odobrovodi. Ajde može ovako. Ali sad ga nema. Nema starca tog. Ostala je slika iz djetinstva mog. Čako čokolino. I tako ti kažem. I što je ovo neko vam pustio, ovaj, kako se zove, Coldplay Tribute Band. Ja isto sam zgrožen ovdje s ovaj editor sijem. Što da radim ovo sve editor sijem? Zgrožen sam, kako sam u kojoj mladi band otišao. Ja ću ovo obristiti u stvari, ali moram je... Ovo, volim editor sijem, kako sam... Pa volim ja, zato sam i stavio. Ko bi rekao da je oni za Killers ali teli volio onda guza, ali Killers to radi kako treba, vi ne? A, dobro, da, malo otišli u Coldplay. Malo otišli u ladnu igru. Malo je Coldplay, majko moja, kako... Pedo pedolino, pedo pedofil, dedo pedofilo, plju, prijavili ga mi. Nije dedo pedofilo, nego je čokolade male, ne ti bi tako. Čokolade jeno. Male. Čokolino kada prodavao je, to je onaj dede što ga daš kao skinjis u Martinama šutu u glavu. Da. E, kad smo ga čoko čokolade, svi još smo dobili američke. Svi da američke što smo dobili, ima i norvešaki. Ti ne znaš hvala, juče, hvala, sam. Hvala divni ljudi. A, sam juče išao u harač, majko milo. Kako je to teško, mislim, stvarno moram ti kažem, mladim, jeste, mislim... Stignu pokloni, treba to sve pokloni. Stignu pokloni. To, znaš kako, osjećaš se kao... Kao bogati vlasnik nekoliko nekretnina koji u nekom datumu koji u nekom datumu mora da krene da prikuplja sve to. Dušan Bajatović koji skine 4 kg obilazeći blagajne na kojima podiže plate. Pa to, pazim, treba sesti, popit kafu sa svakim od stanara, proveriti da li su izdrkali nešto, razjebali. E, kad smo dobivali poklone, kaže čovjek, ne mogu da sad, aj, ostavim vam negde da možete, mora da žuri čovjek, da ostavim ja. Negde da ćete kao, ovaj, da najđete, meni ja ne mogu setim da je deo, onaj čovjek od nedelju ujutro da mu kaže. Da, šta da reći? I ja kažem, aj vidim, on ti kao gradure, koji vidim da radi grafiti, znaš. Da. I on kao, i on je tamo, kažem kao, kaže konobarici da vas je posljednji put videla pre korone, ali sačuvat ću vam. Ja sam učupio do grafa se da uzmem. Ja sam skočio, ja sam mislio ti tamo još i odeš. Pa ne, sad ne, ne pa nije mi još put. Vidio sam ih pre korone posljednji put, to rekla. Ali nema veze kao daj, ono, i onda sam ovaj ipak došao po to. No, odim, kad odim, i još što se našao s našim drugom Rankom, da se on je iz Vegasa na dono, ove sve lepe stvari. Mlađe već na nizu. Ja sam isto stavio čip kao privezak. Da. Mnogo lepo. Jako dobili smo te čipove, dobili smo ovaj Hershey čokoladicu, dobili smo norveške. Ne stigne čovjek dale svuda otići, ali ono, rado bih ovaj... Ali Hershey, ja sam jučer priputio Hershey. Ja, lepi Hershey. Ja sam je baš dobro Hershey. Je, ti što čokolada, super mi je što je 200 grama standard. Kao ona tabla čokolade je kod nas 80 grama, nekada 100. Tamo je 200. Tamo je 200. Da, zna Amerika. Šta je obis da je biti type 2 nation? Ne samo zato, nego zato što... Zna se 10 guzica manje. 10 gorivo sipa na galone, 10 čokolade je na 200 veliko. Grama. Je, autoput je, ono pravcimo 6 traka. Amerika, brate. Amerika je zemlja diabetesa. Tako je. Ali metar moga, ovaj... Ali metar moga pankresa. Tako je, Amerika sela. Tako da to je bilo, a onda sam bio mači građevinski inženjer. Da. Ja, naše bivše mački, znaš kako, slavni dalje Retos. Prvo u Božovo kući su živi u njoj. U starom dvorištu. Tamo, a si stavio kućicu na, tamo na livadu? Ma nisam stavio kućicu. Nego ne, kućica tamo u čošku na livadi. E, kako samo mi naša terasa? Samo se ne divne terasa, e, pozdravljate puno. Kaži mi, ima li biciklova ispod onih što su ispod? Jel, ima pored ima biciklova, da. Kaži mi, ili znaš se zeti neko odande? I sad ovi što su kupili stan. Varem u toplim letnjim noćima. Ovi što su kupili ili znaju stan. Kada stari svirač onu svoju zasvira. Ovi što su kupili znaju stan ima kera, pa sam plan je bio da stavimo mačke ispod terase kuću, međutim ne može od kera. A čekaj, ti si u kontaktu s ljudima što su kupili? Pričas? Ne, nego sam video, ovaj, da imaju, pa video sam psa, no, pa sam onda, ovaj, kako se zove, skontao da ne mogu tamo. E, onda je plan baby, znaš kako sam išao da kupim u rotor najlon, pa išao kupim heptalice, pa išao da, ovaj, kako se zove. Ja prišao zimsku kuću. Zimsku kuću, da, ceo sam, nešto sam dobro. A gde si tebi, ono dvorište tamo? Tamo, onda je bila, samo što sad ima, sad je malo, cigan mačka, ovaj, situacija. Jel nastalo malo? Da, tamo, ono, u ovoj visokoj travi.
komšinica stara tvoja mačkarka, stara mačkarka, mačkarka je komšinica i ja se bavimo time i dalje i onda smo je obtočili ovu kako se zove kuću sa ovim, znaš kako dobro e, dobro izgleda. Da, su dobro smo se jedino, mi ne poznam, ta mušema koju smo Final Touch dali je malo... O, je malo... Carton City, ali... A, važno je da tu, tu neće style. Proći, malo je, nemamo struju, nemamo vodu, nemamo video. Nemamo video, da. Nemamo video, malo je. Znači, bilo danas, sutra, završavanje I jebanje u nju. Pa danas je banje u nju, zato što mora da, moram još da stavimo, skontali smo da moram I ovaj, a meni je riknulo ti raspala mi se heftalica. Ove, moram a to da, si rekao ženi, znači. Znaš ti kako je heftom, mislim, gospođo, raspala mi se heftalica. Heftalicu, da, da. Da doradim dole onaj deo gdje su oni stubovi. Oči ali učiniš imaš I stubove. Oči na stupa, znaš kako ide kuće. Namiš ću I lavove I stubove. Oči da je namiš okolo. Pa okolo ću još isto zategnu najlon da je hrana, ovaj, ne može da ne upada voda u... U hranu. Kad pada kiša, kad voda u hranu I plus na druge. Praviš I nastrišnicu, nastrišnicu. Da, zidje pravimo. Pravla Đurišića. Onih stubiće da samo s jedne strane može da uđe. I tu će onda ispod imaće kao prostoriju za jedenje, razumeš dole ispod živežnog prostora imaće trpezarije. Napravio I malu crkvu odmah da ima sve. Aj, to ima već, da to je pravo. Crkvu ne mogu, jer ima bukvalno 100 metara da. Našao si crkvu u kojoj ćeš da se moliš da to bude ta crkva koju si ti napravio. Tako da, ovaj, onda sam posle, ovaj, mislim se često dešava, ovo mi se već drugi put desilo. Da mi, ovaj, napravio je mali džeram. Napravio mali salaš. Malo mini hidrocentralu ću napraviti. I male ljude koji se bune protiv nje. Napravi sve. Šutu, ono. Pa napravi sve. Ono, mislim, kad je maca već, ono, što, da. Zašto je ne... Jako mi dobro, znači ti si... Ti si ostao da se baviš e, da imam I norveški alkohol smo dobili, ostao sam kod kuće Valhalla, neku, neki kao pelinkove zvanči to. Nemoj mi da. Pa ja treći pitam, mislim, ili ću za goste. Neko. Pa za goste kad ti neko dođe. Pa zaboravim, nije mi stalo u kesu, pa sam pomijel na stolu. A dođe ti neko, valjda, pa stavi. Da, da popijemo. A Valhalla se zove neki, liči na neki, neki onaj herbal likir. Ono. Vala, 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 vala. Svoj put mi se desilo da, mi, da, ovaj, da, da, da nekoj ruskoj familiji zovem taksi. Ovaj, da, ih pokupe? Da, koji su, kod su onako nesnađeni. Pa, aha, ovaj, gde si ih sreo? Pa sve sam, sve sam poricu iz... Jesi zvao fake taksi, ono, nije, pravi vozač. A ti vozač? Pravi, pravi taksi aha, sam zvao. Ovaj, što se sada dugo čeka na taksi? Čeka se, prijatelje moj. Taksi sad, sad je 7 minuta prosek. Nije. Da, to je 7 minuta prosek. A, daj, skoj dobro dan. To juče, predoče. Bo, neki ne bi trebalo, ono, ponedeljnik ne bi trebalo. Pa verovo ili ne, zovem taksi, kaže 7 minuta. I to nekoga, ne ono kao, jel može 7 minuta? 7 minuta, ljudi, već ono misli da im nisam zvao taksi. Ja kažem, zvao sam. Ovaj, samo ćete malo duže počekati. On je iz Nižnjeg Novgoroda, za koji sam saznao juče da je grad Pobradim sa... Novim Sadom. Grad Pobratim sa Novim Sadom, da. Da, da, da. Ove, svako jutro idem na posao, lepim usput stikere I svaki jebeni antifa ili dobrodošlica migrantima se cepa pored pet stikera bendova I labela koji se ne diraju, pa bog te jebo, kaže Đoli Šap. Pa, pa zato što ovo znaju šta je, ono. Pocepali bi ti kad bi znali koje bendove lepiš. Da, da. A pošto ne znaju bendove, a znaju da dobrodošli migranti. Bende misle su na, da su ovi klubovi. Da. Pa, da. Verovatno, izgleda sve ko navijače. Da, to manje više, ali bilo koji, naravno, Bože, zna se, a antifašizam je jebi ga nameti u ovoj zemlji. Ovo, ovo je anti-antifašistička zemlja. Jako je dobro, onaj mim kako se na vječ, prosječno na vječ Crne zvezde zamišlja. Osnivanje snivanje zvezde. A kako je zapravo bilo, to je najbolje. Ja, ono, to je potpuno genijalno. Osnivanje zvezde, ona slika, ona boj na Kosovu. A ono stvari krcan još dvojice u, u onom ispod Staljina I Tita. Ja, da, kako je drugčije moglo. Ne, pa to je, su, pa to je zato što, kako ti kažem, mislim, Znaš, one majice, one, one, ono, Heil Hitler, živ partizan, one, anti-antifa, ono, znaš, ono, bukvalno ti osnivači kluba odvedu u Zladan zid, ono. Kao, šta je ovo, ovo crvena četnici zvezda? Ajde, stanju za ovaj zid, nešto sad slikamo ovi. Da, što, da, da, čekaj, da, slikamo puškom, ono. Šta ste ovo napravili, šta je ovo, kako ovo? Znaš, kao probudi se iz groba osnivač zvezde I kaže, imamo, najveća navijačka grupa su četnici sa... Kaže, četnici sever. Da, čekaj, izvinim. I legna, četnici su, I kaže, čekaj da legnemo četnici, grob sam. Ali ono. Ti shvataš, četnici, crvena zvezda, mi to sad živimo. I u mainstreamu. Na love, love partizan, Razumeš? Hate antifa. Pa onda... Pa nego... Partizan 88. To, pa to snima... Partizan Heil Hitler, ali makar ima majice. To snima, ovaj, kako se zove, sekula. Sekula kad snima sve je tako Radoš Bajić. Svakam, svaki najjače, filmu je, možda najjače, svakim filmu je ono Partizan Haj Hitler. Kao, možda je najjače Partizan 88. video, kao ono, hate, antifa. Kako, ono, da, da, da. Partizan, znači, Partizan Heil Hitler, to je, to je, da, to, su to je da ti ljudi u čelo. No, bravo, da, da, kako ste glupi kao kurci. Bravo, lepi moj, glupci ko šest kuraca. Da, kako si to uspio? Da, da, pa ne, ali jebem ti sve živo. Uspeli su, jer će, uspeli su, naravno. Jer su preko Balkan Infa sve objasnili. Sve su objasnili. Razumeš? Glupost je, ono, ne, mislim,
mislim baš ti je ono idiokracija je teški, baš je ono idiokracija. Ja mislim da je više ovo idiokracija, ovo je podmuklije. Idiokracija je nekako a ovo je čitav sistem gluposti, ovo je pa to je sistem gde ono... pakom je odlikuje ono ratnog zločinca. Da, pričat ćemo tome, to mi je pravo. Gde je ono lik koji ono jebe decu, ono odlikuje. Ono lik koji ubija decu, pa to je divno. Što bi se pa mislim zašto ne bismo išli korak dalje? Zašto ne bi napredovali stvari? Zašto to jedinstvo ne bismo postigli? Pravo si, pravo si. Ovaj kažeš ti meni prijatelj, duže brate, kako si ti proveo jučerašnji dan? Jučerašnji dan je bio totalno u akciji, znači nakon završetka emisije kačenja, ono znači pesmo naše emisije. Nas je dalje spremali snimanje državnog posla koje će biti danas. Trči tamo, trči vamo, onda išu malo zajebano bre. Išao po klince u Bački Magrić, ali su zato zatvoren je put glavni, mora se ide preko Gložana. Da, da, da. Sa izdolnim putem. Da, da, da. Da. A, sad, tamo... a sad se da u Gložanu. I traje sad je vidio trebati. Pa ideš, su ga još skratili. Ne, ideš prema Gložanu I prođeš ovaj Begeč I onda iz Begeč skreneš u Gložan, pa ideš prema Bačkom Petrovcu. A da, sad su već skreće za Magrić. Obrnuto. Da, ja, sad kad ideš za, kad ideš za Bačku Palanku u Čelarevu si skreće. Obrnuto, tako sam. I onda ti put od 40 km bude 75. Pa boga mi je dugačak jako, mislim traje sat vremena, ono što bi bilo 30, sad je ono, išao sigurno za pola sata, sad ti treba 45 minuta do sata, ali dobro, sređuju put, tako da taj deo progresa mi ne smeta, osim što sve traje mnogo, mnogo duže. To je ona jedna stvar I onda, dok sam stigao tamo, vamo, izmuva se, došlo je I večer kad je trebalo leći, znači cijeli dan smo se ovaj, zezali, mlatili, bio jedan klasičan ponedeljak. Sa svim svojim lepim momentima I na kraju završili sa svim svojim lepim momentima ponedeljak. Na kraju sam završio sa Čehovljevom pripovetkom ovi seljaci. Ujci sestra. Seljaci. Enako, da sebi malo otežam ovaj kraj večeri. Baš mi onako, nije mi trebalo, a s druge strane mi je I prijelo. Ima taj, si rekao put. Ima taj neki hardness kojim sam završio dan. Okupao se, nisam opro kozu, a znaš koji je šta je razlog što nisam opro kozu? Zato što je nešto da tople vode. Ne, nek sam pročitao tu pripovjed koji to me ono učinilo. Sad ću samo da se operem bez kose I lego da spavam. A malo da budeš ruski realizam? Pa ne nemam pojma, tako mi nešto. Teže malo kao. Pa ne meni bude teže, nije moralo preksinat sam, nego sam planirao, ali onda me težina života ruskog seljaka me toliko ono izbacala a moram da kažem prijemi to volim ja I taj karnes ponekad da pročitam čisto sam to što sve što je bilo I čitao sam više nego što je moralo ali sam ono znam kao ne sam vešao ni moru života dobro nekad možeš nekad ne sutra ću da. Se pogoditi Beverly Hills 90210 malo da operem ovaj ne radiš neku naučnu fantastiku znači. Ili neku naučnu fantastiku samo da ne bude zvezda Kate samo na, ne naučnu realnosti ne bude, samo da, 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 da. Malo, ne naučnu realnosti ubijem sa naučnom fantastikom aj si video ono kako dobro ni mimsa kao realna realnost koja ima virtual reality I real reality lik razbio naočare za virtualnu realnost ostali samo okviri stavio to I kao ide kroz šumu I govori wow this is so amazing da, da, ono da, gleda da, da. Kao realna realnost je mnogo bolja kao od virtualne realnosti I to mi je jako jako bilo simpatično da, sad kad se počeli, kad izašao je novi prvi servis pa smo pratili klike I odjeke ove nove epizode I tako dosta, pogledati ću ja dosta sam zanimljivo sam subscriber dok sam zvao sve koji su učestvovali da čestitam da kažem da su bili odlični briljantani da sam prezadovoljen epizodom I tako dalje, tu se dale I potrošio dan, jednostavno. Voliš ti puno voliš gledaš neke zanatlije kako radi, ja sam čim gledao putare kako obeležavaju novu ne, deonicu volim. Puta tamo ispred sajma Hajduk-Veljkova, od master centra do bolnice. O, skroz si, novi tam jasno. Bio si italijanski dedo. Nisam iz kola sam gledao, zašto sam zapao, zatvorili su jednu traku da rade u drugu I onda je bio jako, 5 minuta sam tu bio, razumiješ? Ne, I bio sam u Mareli iz kola. A, u Mareli, a što volim? Znaš kako su dobri, kako su ovaj, kako radi, baš su oni jako dobri verzirani. Imaju onaj šablon od dasaka I onda lik uzme sa onom, ono, ta boja je neka ono super boja, razumiješ, koja treba da izdrži gaženje, kišu I ostalo, mislim, sastruže se, ali traje dugo. A za godinu dana. Ono kao lepo ono gumasta, ono što kad prođeš po njoj. Ima crvena gumasta. Da, za ove, za biciklističke staze. Sad su radili, znaš kako lik radio strelicu, ono strelicu za polukružno. Čako lepo izvuk, ono, bilo milina gledati. Kako ide unazad, pa sam da okrene. Taj, sa onim te razmazivačem. Ima onaj razmazivač. Te razmazivač koji u šablon uliju, bukvalno on mu sipa iz limenke, mu drugi lik mu sipa. Ali on tačno šeta tom. Zna koliko treba količinu I ovdje povlači se I pravi, a kako pravi taj to savijenje. Savijenje strelice. I drugo, kako je to lepo čovječe, znaš kako je to, ti iz kola kad to gledaš. Znaš, na primjer, nekad pišu škola, kad pišu škola, to
slovo dugačko 5 metara. Yes. A ti ga gledaš iz određeg ugla pa ti deluje onako kao pismeno, kao da ti da se čita. Da, da. U stvari, u stvari 5 metara je što dugo, ono je visoko, razumiješ. Perspektiva. Da, perspektiva. Sve je u perspektivi. Mnogo dobro za škola, oni spičkaju 5 litara boje. Pa da. Da napišu škola. Kantu je. Ja kažem da je škola besplatna. Gde je školstvo besplatno? Samo da označiš ono samo ne gaže da deca košta 5 litara farbe. Ono. Da, i ovo može malo šeo. Ali nam ne ide, čovječe, čujemo dobro pesmu. I ovo, ne, baš ne ide, evo te. I ovo može. Pa i ovo Foo Fighters najbolje, nije baš nešto. Na, užasno. Najbolje što smo čuli ovo jutro da. Je bio Džemal, evo te. Još ništa bolje od Džemala nije što više. Vi će Gobi i Garbage'a i Plasiba, ja, i Green Day'a i Sam Fendera i vi će dobro. Fem Sendera, e da, sač, njega volimo. Ima svega, i Pixies, i Kasavijan, i Liama Gallaghera. I Liam Gallagher sranje stvarno od juče. Ni jedna zvezdina navijačka grupa. Znači ima pet stvari novih. Jebe mu mater, dam jedna šansu. Će dobro. Pa mislim, ono, nisu sve dobre, nisu sve ni najmalo, aj malo. Ni jedna zvezdina navijačka grupa nema niti zvezdin grb, niti zvezdu na svom simbolu. Krcun bi bacio bombu na Marakanu da se sad digne iz groba ili bi je samo nalio betona preko stadiona. Jebe, znaš ti koje, znači stadion, stadioni su naravno kod nas centri zla, ali Zvezdin pogotovo. Zvezdin je baš tvrđava zla. Jeste prolazio skoro tuda? Pa prolazio sam kraj, nekog. Taj kraj je zlo. Jesam, znaš, taj kraj je tu zlo. Taj, tu kad od auto komene se popneš, kreš, tu kod osnovne škole, ulaziš, ulaziš u Beograd 43. Kukasti krstevi, on samo faš grafiti, z kukača, z kukača. Da. Živeo Ratko Mladić, Ratko Mladić, ubi za kolje, ništa, nožice, srebrnica. Znači, ideš i nasiš do stadiona. Ali ima samo pičke vodu. Ma kakvi da čovječ ima, nema ne, to, to, možda ima, ne znam, ali I onda stigneš do samog stadiona, sa tim murali, ono kao se, sve, UEFA mafija, UEFA šipteri, šipteri, ne, sve gari. Živimo bre u zemlji murala. I onda dođeš. Jebali vas murali. Tamo da nema murala, ima murala je. Tako je, tako je. Ali ove, dođeš do samog stadiona koji je ono, znači, ono tvrđava zla od, ono, bukvalno impenetrable force, fortress of evil sa onim tankom ispred. To stvarno, ono, kao ono, kao ono, to NATO, to NATO da prođe 16 puta u oba pravca ono, da, da, ono, da potroši godišnji budžet Kanade za, za vojsku samo na rušenje stadiona zvezde jezio je to je stvarno ono. Kažem ti ja bi zabranio fudbal na 5 godina znači nema fudbala 5 godina nema navijenja ne ima fudbala ali počinje od 6. lige ma da znaš gde ne postoji prva liga prva dobro oni bi prva, možda više nikad ne treba da postoji kao tipa ono irredeemable ono razumeš kao prva tipa prva Prva ne postoji, ni ono nije moratorijum, nego je ono kao zabranjena je prva liga do jebi ga, do možda 300 godina. Ma da, ma da. Jasno, ne možete imati prvu ligu, jebi ga, zašto ste previše to ligu. Mislim da je bukvalno na 5 godina stopira. Prva liga vam je jebi ga Nürnberg 38 i ne može. Ono. Na 10 godina je bilo stvarno najbolje. Na 10 godina je bilo najbolje da bi svi morali da počne tražiti druge poslove, zaista. Znaš, ovako... Znaš koliko tu nezaposlenih navijača? Nije, koliko bi to ti armija 100.000 nezaposlenih ubica. Ne? Pa dobro, neka posljedno sade cveće na stadionu. Da. Stadion bi postao mesto gde bi mladi ljudi izlazili kao u park. Mislim, ili da. Nešto tako. Na livadu prave piknike. Ja bih smislio da se... Tašta poduplala cenu izdavanja gajbe i da to još dodala 100 evra. Javilo se 15 Rusa za jedan dan, prvi ponudio 100 evra preko te cene, a izdaće ono što je ponudio preko 200 evra od te cene. Ne, super što postoji taj... A pre toga se babi baš nije isplatilo da ga izda. Na godinu dana ugovor... Gdje je moral? Gdje je moral? Ne bi se o moralu, sad ću se malo preći šta je bilo. A steka, ne brini ti. What goes around comes around. Na kraju će ovdje doći, doneti zakon gdje su oni svi izbjeglice i neće moći da ih izbaci iz stana. Nemojte brijeći. To zna je. Doći će naplata, babi. A nema što taj zakon nisi imao ovdje, nisi takav zakon nikad pa nije. Pa takav će zakon nisi imao nisi imao. Doveće za Ruse. Pa nisi takav zakon nisi imao. Za Ruse će se doveći. Pa neće za Srbe. Doveće za Ruse. A ne znam, mislim da će pre biti. Baba, nacionalizovat će i Brusi stane, ne brini. Biće to sve okej. Znači, koliko, podupla dopala, dodao 100, je prodao izdalo oko 200. Bre, govnar, to ništa nije normalno. To je sve bolesno, odvratno, pokvareno. Pokvareno sve je tu, sve je tu nekako. Pokvareno prema tim ljudima što dolaze da beže od rata. U pičku nisu to došli ljudi, ono sve je nenormalno. Pa kažem, ima raznih. Imaš ono, imaš ljudi koji pa, došli da mogu da obavljaju posao koji više nije moguće da obavljaju tamo. Ima oni koji mislim, ok, ali ono... Na svega. Ali je fore što to, mislim, to je kompletno društvena katastrofa, razumeš? Pa naravno da je katastrofa, je. Kompletno. Znači, to nerealno lihvarsko, razumeš, ove, kako se zove... Pa lihvarenje bilo kog tipa, lihvarenje je zlo, mislim to, pa naravno. Znaš, on kao imaš, ima cena nečega, si ti kao, znam, ti si primetio da je neko u ovom ili onom smislu očajan, sve i da je došao tu da zrađuje pare, onako, opet kao ti treba da, tebe treba da zapravo baš briga njegove razlozi, njegovog iznemljenja tvog stana. A ti čuo da on ima para, ti si čuo da on ima para, pa da onda odvališ, razumeš, to, mislim, to je...
Pa jezivo je, bre. Ne, ne se dali samo tome. Radi se o tome da si ti izbacio nekog drugog iz stana. Tako da bi doveo nekog drugog, da mu naplatiš 10 puta više. Nikakve veze, ni sa tržišnom cenom. Znaš koji mi stano glavio? Dan mrmota kada... To je, brate, prodavanje. Kada je bio Mare I hoće da ide na časove klavira. Pa onda kao, ne mogu koji ima malog Timija, koji je strašno talentovan. Dođi se tradan ponadio I ne znam, 10.000 evra. Mi smo koji od Timija izbacili. Ne, ne, To je super. Ove, da, da, kuma plaćala stan 300 evra godinama, dobila pedalu, isti stan izdat Rusima za 1000 evra. Jebiga. Ne, a ja ne znam dok li to može da ide, mislim. Pa može da ide do jednog trenutka dok će Rusi se vratiti nazad I prestaće da dolazi. A ne, ali ne, ja bi više volao... Znaš ja bi, kada će uvesti? Ja bi kad više volao... uvedemo sankcije. Ne, ja bi više volao da Rusi kažu kao pa nemojte nas jebati, ono kao, nego ono kao nećemo da plaćamo 1000 evra za stan. Nemo jebati toliko što nam je hetno. Pa platit će zato što im je zašto ih je jako a, puno. Ali kao puno I treba da ne, pozicije. Ono. Vidi dale. Da. Desit će se to. Oni što smo da imaju, znaš šta, oni što smo uvešće Srbija sankcije Rusiji, neće moći više da posluje, morat će da odu odatle. Eto to. A nije ta, neće mlađi. A šta znači, neće? Ja mislim da će onda biti varijanta... Ostaće samo ljudi koji su želeći skloni od rata, na različite načine. A to su, pre, to da, su a, isti a, ljudi. A ti nemaju pare. Nisu to isti ljudi. Pa, yes. Pa, šta ti misliš, čovjek koji po zbrišu mobilizaciji ima 1000 evra, ono? Ne, ja mislim da čovjek koji ima firmu također može biti mobilisan. Kako bi ti rekao? Jasno, ali ti kažem, da... ako budu tu ostali samo ljudi koji, ko što ti kažeš, samo beže od rata, znači ne, ne, nisu došli da nastave unosan posao, koji ne mogu da rade sad zbog toga što je... Pa, ono je neki drugi posao. Ako ostanu samo ljudi koji beže od rata, onda ćeš imati varijantu da, da, ovaj, da oni ne mogu da plaćaju. Jer, mislim, čovjek koji je pobjegao puti mobilizacije, nema 1000 dolara mjesečno ni za šta. Mislim, ako pogotovo ne, samo za stan. Samo za stan. Koliko košta živiš je. Pa to ti kažem, ne, neće, neće biti više ta cena, jer će, jer će pasti broj izbeglica, smanjit će se samim tim mislim, potražnje. I dalje je to nekako nesrazmjerno, I dalje Rusi, znaš, to ti nije situacija kao ja bih u Siriji, da su manje više svi onako kao bedni, zaista su bombari, zaista su uništeni, I sad kao, ali I u svakoj to je krizi... nema kamena, kamena. A nema kamena, kamena, razumiješ. Ovo je ipak za sada ekonomska elita Rusije izlazi iz Rusije, razumiješ. Ma nemaš baš, ovi što beže po svako, ovi što bi da izbjegnu mobilizaciju, po svako cijelo za sad se ono upucavaju nogu. Ono. A ukoliko su nešto između onako koji ima pare I upucava se nogu, onda idu u zemlje poput Gruzije, poput ovi koji su izbjegli u Srbiju, su jebika, to su bogati Rusi. Pa, to su bogati, čak imućni. I po našem. Čak I ne, nisu sad oligarsi. Nisu su ljudi koji su I za naše pojmove dobro stojeći. A vratno su IT-evci neke tako, ili nešto. Kada, recimo, ruski IT stručnik koji se našao u Beogradu u zadnjih 6 mjeseci je ono jako bogat za srpskog IT stručnjaka trenutno. Mislim, ipak je ono, čim ti možeš da se skloniš u drugu zemlju, koji god bio razlog I da tu iznajmiš stan za 1000 evra, jebi ga, malo si ono, malo si ovaj, kako se zove, drugog platnog razreda od onog ko samo beže od rata po svaku cenu. Ajmo u prošlost. Pobegli su ljudi s parama, sirotinje su da gine. Pa da. Sirotinje pa ne, ovaj su to, ali meni je najluđe od svega što je ovaj, u tom u ovom Šojgu onaj kreten jebote kad je on znaš taj kad taj ruski nihilizam stigne do nivoa tipa bio neki tekst na recimo BBC ili Guardianu to baš kao ekonomski profil čovjeka koji može da priušti sebi da pobegne od Putinove mobilizacije. I onda ovaj kao, znači, I ta priča o tome kako niko zaista ruskih tih, ono kao ljudi koji najviše lože na rat, njihove djece su daleko od domaša mobilizacije. Naravno. Na šta ovaj kao odgovara? Znači ono, na šta ovaj Šojgu odgovara? Pa šta kao kad bi rat izbio na zapadu, isto bi bilo tako. Ne, što je jednostavno, svet vam je svugde sranje, ono. Nemojte vi šta, ko, svet vam je svugde sranje. Bogati će preživjeti, sirotin će biti opusko meso, to je te da kažeš. I to mi kao, I onda, pošto kao, ko već svet svakako sranje, bolje vas jaša I vaš, kao, od vaše krvi, ono, kao čovjek kog razumete na materijem jeziku da jaša. A, jako mu je to bitno. To je jako da. Biće ono epizoda neprijatelj na vratima. Kad ovi toliko roka da ti kreneš nazad, čekate Rusi iza sa šmaj 7 da te overi, ako kreneš u povlačenje I to je to. Svako zna da ratuje s tenkovima. Kaže, 1922. Nam ostavili balet I lepe zgrade, a sad će nam ostaviti šećer I visok pritisak jer ne može gde da živiš. kaže, baba I sama bila izbjeglica, živjela u šupi, kupila svoju glavu u Sarajevu, nije imala da plati za sestru, jebem li ti tržište, nije baba izbacila nekoga, bio je prazan stan. Pa kaže, mogli bi za 1000 evra kupe kuću u Botošu, ali neće, hoće ljudi u centru Beograda da žive. Mada, meni je žao svakog izbjeglaja I još više, oni koji nisu uspeli da pobegnu, najviše mi je trenutno žao, niko nisu uspeli da pobegnu. Jednostavno, ono, u Rusiji se napravio već određen sistem koji je na snazi ono, sa prekidima manje više od uvek, ali ajde kažemo,
ajde kažem recimo sistem koji postoji od 91. u Rusiji je ono sistem korupcija kao način upravljanja državom dovodi do ove situacije, razumeš kao, mislim, dovodi do situacije, se stvarila ta nova klasa I sad, forešta ta nova klasa to je paradoksalna situacija. Imaš novu klasu koja je malte cijela je vezana za Putina I njegovu viziju državnosti I njegovu viziju kako funkcioniše društvo. A s druge strane, povremeno kad se desu ovakve stvari, može da najebe od njega. E, ali jebi ga, u njegovom sistemu su akumulirali dobre pare I sad mogu I da se malo sklone kad on, dok on ne izludi. To je to. A ovo ćemo prošli? Naravno. Dan. 11. oktobar, 284. dan godine, do kraja godine ostalo je još 81 dan, krckamo godinu dale kao da neće ni biti za nas. Ovi ljudi, recimo jučer ova porodica, to su majka, otac I dvojica, tako možda malo stariji od mene, ili moje gošće. Ja jučer pitam kao, baš kao rekao, kako se nalaziš, oni kažu, mi se nadamo da smo ovdje turistički, tako su rekli, kao jeste da su već tu tipa tri nedelje, ali kao nadamo se da će ovo biti turistički, kao hoće da se što prevrati kući. Pa naravno. Da. A gdje si rekao, dakle, Nižnji Novgorod? Nižnji Novgorod, za koji sam kažem, saznao da je grad pobratim s Novim Sadom. Gdje se nalazi u kom delu Rusije? Ja mislim da ovo nešto na putu za Moskvu. Znam da je on u Indiju da je pao u prvi pre Moskvu, pre nego što su došli pred Moskvu. Da je pao, da je bio dugo, kako se zove, da je dugo bio pod Nemcem, znači na putu za Moskvu, da, odavde. Ovaj danas je međunarodni dan devojčica. Ej, bravo, čestitamo djevojčicama. Ovaj događaj počinju kod mene 1521. Jeste. Kada je Papa Lav X, govorimo o periodu kada su životinje vladale ljudima, Papa Lav X dodelio engleskom kralju Henryu VIII titulu branitelja vjere, pošto je kralj objavio knjigu u kojoj je osudio ideje verskog reformatora Martina Lutera, Henry VIII je 12 godina kasnije osporio autoritet rimokatoličke crkve, a 1534. Proglasio se poglavarom anglikanske crkve. Na tom je jako dobro što je ovaj pokušao na sve načine da ga zadrži u crkvi, jer im je trebalo ipak engleska. Da. Pod okriljem ovaj Vatikana. I njemu je trebalo sloboda da se ženi kad želi I da skrati. Nisu se dogovorili. Nisu se dogovorili. Mm-hmm. 1531. Vojska švajcarskih katoličkih kantona porazila kod Kapela snage grada Ciriha I njegovih protestantskih saveznika. U bici pogine protestantski verski reformator Ulrich Zwingli, jedan od najvećih teologa reformacije. Zwingli, čuveni jeste. Nervira me kada ne napišu, kada transkribu ime, pa onda mislim da si prezive transkribu. Nije Ulric, znao bi, onda bi znao da je Zwingli, opušte Ulric. 1698. Sporazum u Den Hagu između Engleske I Francuske. Ubijen Eugen Kvaternik u Rakovici kod Plaškog, 1871. Šta on nađe s Lako Kvaterniku? Ne znam šta je ovo I zašto je ubiven. Sporazum Den Hagu si rekao, tako? Da, 1882. Znaš ko je Ilka? Ilkin, znam. To je čin lične osvete. Da, to je personal vendetta za Milan... Milan Obrenović. Pokušala da ubije Milan Obrenović. U Sabornoj crkvi nije uspela. Je on ranjen? Nije čak ni ranjen. Ja mislim da nije čak ni ranjen. Da. Ali onda, on je nešto... Ona je pokuša... Nedugo posle toga se on povuku u Beč, mislim. Čekaj, on, njen muž je ubijen, je li tako? On je, da, njoj je, da, sad ne znam tačno što je U nekoj buni je učestvovao, je li tako? Jeste, ja vidim. Pa su oni, da. 1899. Počeo Burski rat. Znači, ratovali Transvaal, Oranska I Velika Britanija, protiv Velike Britanije. To je znači Bursko-Engleski rat. To su... Južnoafrički I holandski doseljenici, koji su ratovali protiv isti takvih britanskih doseljenika. To je stvari kolonijalni rat. Kolonijalni rat. 1939. Jako dobro kad gledam tako burski rat ima za koga su koje domoroci su koji čapli da ratuju za njih. I oni im tako rekli, oni tamo preko puta oni mrzimo. Pa tako su ih podelili na Hutu I Tutsi. Znajte da će se pobiti. I ostalo pred njima ostala ta belačka, ono zavojevačka govnari koja je napravila najveći genocid u Africi. Kad razmisliš da to što su oni ratovali za belce nije najgore što im se desilo. Najgore kad su ratovali među sobom na osnovu belačkih podela. To je potpuno genijalno. Na današnji dan je grupa američkih naučnika među kojima Einstein su obavestili predsjednika SAD Franklina Roosevelta o mogućnosti proizvodnje atomske bombe, to je bilo 39. Što je dosta ovako donelo samopouzdanje Americi za ponašanje u drugom svjetskom ratu. 42. američka mornarica. E, čekaj, 41. danas. Ajde. 11. oktobri. Den od narodnog ustankite. Ustankite. U Makedoniji. U Makedoniji. Tako 11. oktobri, sećam se kad smo bili klinci. Topkata do pančev. Sećam se kad smo bili klinci da je u autobusima
Interijer je bio 11. oktober. Jeste, vrljivo topkata. To znači dodaje loptu. Da, 1944. 42. Američki mornarica, američka ubici kod rta Esperance, kod severozapadne obale Guadalcanala, presrela I polazila japansku flotu, poslatu da uništi Hendersonovo polje. Dakle, to je ovaj, kako da je, Kido Butai. Jeste, mada ovaj, Guadalcanal je dosta ovako ostao nerešen, je li tako? Ali ipak američka pobjeda na, yes, na duže ono, strateški je to ovaj kako se zove strategic victory mislim služio je američka ali prva pobjeda I najveće zapravo Midway sljedeći ovo je bilo pokazivanje da je da je Amerika se oporavila da se suprotstavi Japanu a Midway je da može da ga pobedi na pobjedi da 1000 na Midway uništena ta flota pacifička japanska Hidobutai 1944. Sovjetski savez diktirao državu Tanutuva. Mm-hmm. Tanutuva, 1046. Nadbiskup, znadeš li tko je? Blaženik. Alojzije Stepinac. Od strane jugokomunističkih vlasti osuđen je na 16 godina robije zbog zločina te suradnje s ustaškim režimom. To je jedna grozna jugočetnička tvorevina gdje je... Gdje su našeg Alojzika spakovali. Alojzika spakovali zajedno s Dražom Mihajlović u isti proces. Da. Znači, proces svi govnima. Mihajlović, Stepinac, Kosta Mušicki, Dragi Jovanović, sve društvo. Jeli ga razmenjivali su pisma tokom rata, družili ajde, su, marš, smatrali. Ajde, mrš zajedno svi pičkeva materina. Ono. Mm. Ove, I onda je, I tako nam je Lojzik izgubio građansko pravo. Tako je Lojzik pravo. S Draženom otišao. On je Dražen. Ali prošao je bolje od Dražena. Je. On onda prošao nije mirno sa Ljubičica da ozdao. Dražen, njegov suborac Dražen je malo gore prošao. Kraj kraja on nije ni streljan, on je samo preminuo. Kućno bio. Bio nešto kratko zatvor. Dobio je na nogicu. Bio zatvor dok čekao sudnje. Komšinica koja je stala samo pre nje gledala šta radi. Baba od Bašica. Baba od Bašica. Urmašica, baba Urmašica. Urma na nogica popularna. 1962. Kako se prezivala? Po njoj se sad zovu sve na nogice. Da. Nanogica, lepo Darinka. Darinka Nanogica. Nanogica Petrović. U ime je bilo Nanogica. Ne, prezivala se Nanogica. Dragica Nanogica. Nije Dragica, nego daj neko ime. Danica Nanogica. Ljubim. Iz Zagreba. Ne, iz Zagreba neka bude... Neka bude Renata Nanogica. Renata Nanogica. Ona je motrila na Stepinca. Da, inače iz porodice Lička. E inače nije. Dete Kozare. A misliš to da bude? Kako da bi bilo da bi bila motivisana. Renata Nanogica je, ali ne, ona je već baba. Da, već je baba, pravo si. Nema veze, može biti od onda. Papa Jovan 23. Otvorio Bazilicu Svetog Petra u Rimu drugi Vatikanski sabor. Prvi je 1870. Trajao je 1690. Znači neko slušao ovaj festival glupati. 1965. Je najavio da značajne reforme katoličke crkve I njeno prilagođavanje u modernom svetu. Jedna od tih stvari je da su oni te godine ukinuli inkviziciju. Znači, već je ono Beatlesi izdavali treći album, ovi ukinu inkviziciju. Možda to da zamisliš. Stvar koja je ubijala ljude vekovima je zvanično ukinuta od strane te zločinečke organizacije kad su ono Beatlesi I Stonesi već na televiziji u boji se pojavljivali. 1980. Godine dvojica sovjetskih kosmonauta okončali su do tadašnju najdužu misiju u kosmosu I priznali da su pederi. Da. U brodu Saljut 6 oni su proveli u svemiru 185 dana. Ale. Da. 1985. Inače, samo da znaš. Ili je boli tamo, gledam, je boli tamo, gledam, se diže čuna tamo. Pa si gledao seks u svemiru. A da, nažalost, gledao sam seks u svemiru I čuveni, ovaj, kako se zove, razgovor. Da li ćeš da mi poližeš malo pičku? Ovaj kaže, nemam driver. To je tako dobro. To mi recimo izgovor o kojem se ne imamo drive. Ali zašto ne bi mogla si imati seks u svemiru? Ne razumijem. Možda se teško zbog, ne znam. Šta, teško se voz digne? Lupam, ne znam, pojma, možda teško. Ne znam, nisam imao nikada reakciju u svemiru. Ali nije sve vreme, bio sam u svemiru, ali nisam imao reakciju. Pa ne znam. Mislim sam nešto tužno kad sam bio svemiru. Mislim da je, kako se zove, na Challenger 86. Sam mislio, jednostavno. A, na to? Nije moglo mi se digne. Te sam ti kažem da je sasvim normalno I moguće imati svemir, pa nisi ti sve vrijeme u bestežinskom stanju. Kako jesi? Nisi sve vrijeme u bestežinskom stanju? Ako si u orbiti, sve u bestežinskom I već u orbiti si u bestežinskom stanju. Pa da, pa ova međunarodna svjetska stanica je u orbiti. Zemljina nije dalje od zemljine orbite. Ona se nalazi u zemlji, kruži zajedno sa zemljom. A ovaj, kako se zove,
A tamo je Bestežinsko. Bestežinsko je već kad uđeš u onaj koji crni svemir. Nije. Nije, ovaj skočio se, pa nije bio u Bestežinskom stanju. Ali skočio se Ivice, tako zvanog crnog svemira. Kako dobro, ali i dalje, mislim, tamo ima meditacije. Znaš kako se vežba Bestežinsko? Do kog trenutka, do kog, u kom trenutku, dalje, što se dalje, u kom trenutku prestane zemljena gravitacija? Ja ne bi da lupim, ali mislim da je iznad 20 ili 30 km. Maj si ludni, ovaj skočio se 40 km. A ja velik ne mogu setim, ali to je kao skok sa ivice svemira. Mislim, dalje od toga bi već bila slabija. Ali slabi gravitacija. Ne, a gravitacija slabi, kako se odveš, to, to nije jasno. A, da, da. Ali, znaš kako se vežba? Znaš kako ti vežba u Bestežinsko? Kako? Vežba se tako što se prazan putnički avion u kom nema interijera, znači da, samo, da, da. Samo je tapaciran, se ode do najviše moguće visine, kome se pusti u slobodan pad. I dok je stane slobodan pad u avionu nema gravitacije. Tako vežbe, tako vežbe nulo geo i to pored bazena, drugo rad u bazenu. Ali kao da probaš da budeš, ti možeš ono kao da avion se podigne visoko putnički koji unutra nema. Ne, radi se tako. Da, tako se radi. Ne, stvarno. Radi se onim vazdušnim tunelima. Kakvi vazdušni tuneli? Znači... Pustimo one velike vazdušne tunele i dignu i onda oni lete. To nije realno. Vazdušni tuneli ti pravi da ne možeš ništa jer ti vazduh ubija. Ali vežbanje gravitacije se radi stvarno tako. Znači putnički avion se popne visoko i onda se onda u vreme slobodnog pada oni imaju G0 i imaju treba da obave neki. A nekad, a sa punim sa putnicima sve, ko je će, vizer, ko? da, to je sa Ryanairom, oni to, pošto, ne, ono, pošto se karta jače da mora neko se isplati. Pa onda iskoriste da dok traje let odradi vežbu za nas. Ono. Ove, pa sad nakon što ste kupili naše sotsko avione, učestvujete u revolucionom programu. Sada krećemo u Bestežinsko stanje. S nama su I dva litvanska astronauta koji prvi put probaju. A pošto s Rusima trenutno nismo dobri, moramo ovako. Ja mislim da on skočio nešto sa 40 km. Između 30-40 sigurno, jeste pravo. To je Felix Baumgartner. Da. Između 30-40 bilo, mislim. Ali on jeste bio u kosmosu. Mislim, on je bio kao na ivici. U mraku je, prika moj. Pa, on skače u mrak I to sve, I on je, mislim, on je, kako bih rekao, nevjerojatno, pretpostavljam da je... Mislim, Renata na nogi cuda, to Schmidt. da. Pogledajte, Nižni Novgorod na Google Mati izgleda kao Beograd. Pa verovatno. Lepo kao Beograd, ne kaže se za džabe. Na današnji dan, 1985. 4 američka lovca prestala egipatski avion sa otmičarima italijanskog putničkog broda Achille Lauro I primorali ga da sleti na Siciliju gde su otmičari uhapšeni. Otmičari su 9. oktobra predali egipatskim vlastima koji su mu odobrili da odlete u Tunis. Da. 88. Ivan Pavao II. Prekinut njemu je govor u ovome, kako se zove, Evropskom parlamentu u Strasburu, kad je britanski poslanik I severnirski protestantski faš Ian Paisley počeo da uzvikuje Antihrist, razvijevši transparent na kom je pisalo Ivan Pavao II. Antihrist. Ian Paisley, bože, taj je ono mega kreten. 93. U atentatu u Oslo teško je ranjen William Nigard, da, norveški izdavač satanskih stikova. Da. Britanski biznis kolega kojeg je iranski verski vođa Komini osudio na smrt I njega su osudili isto. Pa ne, mislim to su dalje, već kako ti kažem, kada... A ne, misli se na Salmana Ruždija. Salman Ruždija je bio osuđen fatva izdata, to je ono kao legalno. Znamo I to je ukinuto. Po iranskim zakonima legalna ucena glave. Iz verskih razloga, a ovaj majstor je to izdavača napali. To izdavača to ti kada ovi jebigati likovi koji ono kako se kaže koji slušaju slepo verske vođe kad krenu sami sebi da postavljaju jebigati misije I da rade ono što misle da bi verskog vođe zadovoljilo. 98. Godine nakon sedmočasnih pregovora, u sedmoj rundi pregovora predsjednika Slobodana Miloševića sa specijalnim američkim izaslanikom Holbrookom nisu postignuti dogovori oko rešavanja kosovske krize. Da. Pored prijetnje vojnom intervencijom... Milošić odbio verifikacijnu misiju koja bi pratila sprovođenje rezolucije, pa je onda 2002. Vojni sud u Nišu sudio 4 pripadnika vojske Jugoslavije višegodišnje kazne zatvora zbog ratnih zločina tokom rata na Kosovu. 2010. 7 mrtvih, 120 povređenih pucao tank sa toksičnim crvenim muljem kod grada Ajka u Mađarskoj. Mulj je bio alkalan, pH vrednosti 13, sadržava štetne elemente poput žive, arsenik, hrome, ili to ono? 100% Tisu izgleda. To je Tisu, ne, to je bilo u Rumuniji. Ne, ja mislim da je bilo u Ukrajini. Nije u Ukrajini, Rumuni se, ona neka jalovina izlila u Tisu. Da, kad su rekli da kao zavod sve gotovo, Tisu, ono za godinu dana se obnovilo. A uporavila se za godinu dana. Apelacijom sudu Beograda ukinuo presudu Ili Jurišiću, u kojem je prvostepenu postupku osuđen 12 godina zatvora za ratni zločin nad kolonom pripadnika JNA. Nemački lanac trgovine 2018. Lidl svečano otvorio 16 marketa u 12 grada u Srbiji na otvaranju. Već prvog dana pohrlilo 100.000 građana, što nije prošlo bez incidenata, sećaš se piletine, fajt za piletinu. U Leskovcu intervencija na policiju ne otuča za jeftinu. Tog dana je vas postavlja nadima koji će taj izlaziti. Linda I Ćao. Pečenjevce žena mu dala nadimak I you can fuck it.
Alarm, emisija za poljoprivrednike. Što da ne? Alarm. 8 sati 6 minuta. Evo, danas baš javljaju Ryanair danas. Ryanair danas možete vežbati. Vežbate bestežinsko stanje. Znači, ima nekih nekoliko raznih podataka sam našao u skoku. Inače, International Space Station, međunarodna svemirska stanica se trenutno nalazi na 408 km od zemlje. I trenutno, je iznad mora ovog, između Kineskog mora. Mm-hmm. Znači, kako je dobro, imate, zove se nešto... Sajt na kom možda vidite tačno gdje se u odnosu na Zemlju nalazi ovaj International Space Station. Možda odnosno kao onom direktnom oko što zove ortogonalna projekcija, tako kad bi spustio normalnu ovaj crtu sa nje na Zemlju, tu bi bila iza. A možete tako, možete otići kod duhovnika, onda on kaže gdje se šta nalazi. Može tako, tako je zalepljeno gore. Na. Može tako. Piše Baumgartner, svašta sam našao, recimo da je 37 km. Kažem ti, eto, ja sam 40. Neka sredina koju sam ja vidio. Pa 40. 40, da. Ove, nije šta kažu naučnici u publici. Vid ga dale, kosmonaut. Ove, bravo, dale. Kako ste zaboravili na rođene Nikole Sage i Tiffany Brooks? Kaže, redano zapostavljate rođene Daškovog polubrata. U orbiti je mikrogravitacija, ali se stanice i sateliti kreću istom brzinom kao i Zemlja. Čitali još rođen, da ne majku. Slušaj, u orbiti je mikrogravitacija, ali se stanice i sateliti kreću istom brzinom kao i Zemlja, pa deluje kao da je gravitacija nula. Polje zemljine gravitacije prestaje negdje na pola puta do mjeseca. Da li upravo kad kaže kako vežbaju za svemir, mm. on se zove vomit komet. da, to je super, vomit komet, zato što... Za pacanje pegle. Da, da. Ne. Ove, u svakoj tački svemir ima gravitacija, zavisi samo od udaljenosti od zvezde i planete. Svemirska stanica kruži na 408 km od zemlje, bestežinsko stanje se postiže centrifugalnom silom koja je istog intenziteta, ali suprotnog smjera od zemljine teže. Vodili su Stephena Hawkinga na to već neko vrijeme ima i komercijalno bestežinsko stanje, nešto reda $10,000 na par minuta da dobiš. Ženja se istuširao, to kod smo kod nauke i njenih dosignuća, sad će kafica. Ove, kako sad po vazdušnom tunelu u filmu Moving Violations su se i prcali, znate kako ne. Kako pa znaš da sam ja zbog toga pogrešno, ja sam zbog tog jebenog filma, odnosno urnebesna točka, ima Moving Violations, sam ovaj, kako se zove pogrešno, mislio da zaista postoji na zemlji bestežinska komora. Ja sam mislio. Da sam da zbog toga mislio to kao moguće. Kao, uđeš kao G0, ali stvarno kako su to dobro ovaj, kako su dobro snimili jebote su baš dobro meni kako su snimili to je B-movie jebote kažite meni evo kažite meni kako su u Top Secretu snimili u fight u kafani to pod, pod vodom pod vodom evo to ti meni eto ja i dalje to ne mogu da razumem zašto Šta ti tu delo nemoguće? Šta ti kao? Traje bre, dugo traju scene. Pa mađe čuo za montažu, majko. Ma daj, koja montaža? Pa montaža, znači izađe udahno. Pa izađe udahno, svi ti koliko... Kaskaderi. Kaj ste vidio koliko se dugo snima? Ono, pa recimo snimali su 7 dana, ono, da bi dobio 40 sekundi podvodno fajta. To je jako skupo. Za taj film koji nije bio pre, baš pa do, ali ja mislim da je Top Secret skuplji film od Moving Violations. Moving Violations je baš B-movie. Pravi B-movie. Skuplji sigurno. Skuplji sigurno, da. Mislim, u to vrijeme su već ovi, kako se zovu, Zucker, Abrams i Israel bili već, ovi, kako se zove, ono, etablirani reditelji. Zato što su stekli pare od, imali pilotu avionu. Jesu, imali su pare. Ne, je, Top Secret ima budžeta. Pa imao je, ali opet ti kažem, ta scena pod vodom je meni dalje. Da. Genijalno. Da. Ove, ali ipak deluje, kao, sjećaš u nebesu točku, kad kao njih dvoje vode ljubavu, on radi u nasi, pa im se kao košulje, ovaj, zagrle. Sreći ali on kao stvarno tu kao leti, to Garant rađe unatrag. Kod Garant u stvari on skače, pa su naprosto pustili unazad da ispadne kao da se penje. Kad se oni zajedno susretno ga i zagrle. Pa kao da, imaju kao veliku betonsku komoru, neki silos, kao navodno to je u nasi, gde kao nema gravitacije, ja sam zbog toga verovao to postoje. Što bi me, zašto bi me B komedija lagala? Da vidimo. Bestižinsko jebalje. Bestižinsko jebalje. Rođeni na dan 11. oktobra. Frederik IV. Danski, kralj Danske i Norveške. Kad je rođen? 1670. A 1235. Tajon Joseon. Aj, korejski vladar. Pa onda 1806. rođen Aleksandar Karađorđević, srpski knjez od 1842. do 1739. Grigorij Potemkin. Opa, čuveni. Udo to kopično. On je da čitavom baron, ne, knjez, šta je? Vojskovođa. Nije, on je neku, ima neku tu civilnu nešto tipa knez ili nešto. A verovatno, je vojskovođa, pretpostavljam da ima neku titulu. A ne, on nije bio vojskovođa, nego je bio Potemkin, je bio upravitelj jedne oblasti u Rusiji carske. I bio je kao neki gubernator, razumiješ? Onda je, mislim, mi ga znamo po tome što je za kraljicu Katarinu priredio... Ovaj, grof je bio. Grof, eto. Mm. Ovaj, je priredio lažni, to jest on napravio je manje više... Ovaj, Potemkinovo selo je izraz za jel kao nepostojeće kulise. Kulise koje imitiraju nesagrađeno nešto, mm-hmm. da stvore utisak da se nešto radilo.
Josip Marinković, kompozitor i hlorovođa sam pročito, nisi hlorov, hlorovođa odlična kiselina. Jovan Cvić, čovjek koji je otkrio Pančićevu moriku, 1865. Pa onda 1881. Hans Kelsen, austrijski pravnik. Anna Eleanor Roosevelt, mm-hmm. François Mauriac, francuski književnik, Maximilian Vanka, hrvatski slikar, mm. kipar. Za koje delo je ovaj Mauriac dobio Nobelovu nagradu za književnost? Naravno, čuveno, ne dobije se za delo, to sam ti rekao. Pa, za, dobije se za celokupno. Za celokupno, za šta? Pa za svoju celokupnu. Ovaj. Hvala ti, hvala kolega. 1800 sjajne, koje bi izdvojili od njega? Pa svakako bi to bilo njegov, njegov prvi roman. Da, prvi roman. Da, okay. sam ga razbio, materi. Ne možeš me ovaj... Da, ali mnogi znaju da su njegov zapravo po njegovim prvim romanom se smatra njegovih prvih pet romana. A ne, jer odgo, postoji jer piše, jer piše u istoj temi. Koja je to su, tema, dragi kolega? A svakako, on se bavio temama od značaja za čovečanstvo. Znači, sigurno, mislim, to nije ostavilo članove Nobelovog komiteta ravnodušnim, te su ga zato i nagradili Nobelovom. Naravno, naravno. Ti šta što vam kažemo? Ništa, ono, otimaju se. A reci kako, SNS akademija. Tako, inače, otimaju se Nemci i Francuzi za njega, ne znam, jedniko tvrde da je Nemec, drugi kažu da je Francuz. Danas i dalje, već drugi dan. Nemci kažu da je Nemec, Francuzi kažu da je Francuz. Ne, obrnuto, nikoga neće. Si to kao. Šta bre? Roman Jakobson, ruski lingvist i Jacobson, Rafaelo Blum, multiinstrumentalist, kompozitor, dirigent, osnovno jazz muzika. On Čale. Vrat Miše. Miše Blama, da, da, da. Ruben Fine, američki doktor psihologije. I šahist. Onda, e, Art Blakey, recimo, američki. Ahmet Hromadžić. Književnik Elmer Leonard, njega volimo. Mm, mm. 1925. rođen Elmer Leonard, čača ovoga Raylan Givensa. Mm-hmm. Autor ovih raznih ovih, petrčkih zove, romana. Nije to petrčki, to on je to malo podigao na neki život. Šestrčki, meni su dobri, ja volim. Podigao on to na neki, jeste i bila hiperprodukcija, u tom smislu jeste bio taj kao, što se kaže malo. Ali zapravo ti njegovi... Malo bio Osterman u vikendu. Ti njegovi ovaj, romani su dobri, mislim. To je, kako nisu? Meni je jako interesantno što je Raylan Givens zapravo ovaj, spored je lik u njegovim kasnije. Mu je tek u jednoj pripovedci on dobio malo ovu, kako se kaže, značajniju ulogu. Ima je dobro ime, mora je proći. Raylan, the shootings of Raylan Givens. Dobro. Justice. I onda odjednom... A to, Givensova pravda, ja Givensova sam pravda, čitao na moru. Taj. Uživao fore, sam. Fore, pa kako sam uživao na moru da čitam Givensova pravda? Pravo, plažali, plažna država. Plažna, i to uza koperto, namazao se, I lego. I čitaš Givensova pravda. Pijem jupi, mojte lupi. A to ti je varijant, to ti je savremena komercijalna masovna književnost. Gde sad on kao, on objavljuje romane, oni dobro prolaze, publika reaguje i kaže, hoćemo više ovog lika i on onda, izdavač mu kaže, hoću roman o Givensu. Publika napisali su nam ljudi da im se jako sviđa sporedni lik iz prvog romana. Pun je kurac romana o Londonu, hoću roman o Givensu. Hoću o Givensu. Onda ovaj, to je baš to, razumeš. Tako, tako jebi ga piše ono Jelena Bačić Alimpić. Pa da. Kažu, ej, super, ljudima se jako dopao opis svadbe u ovom romanu, on sledeći roman samo svadbe. Samo svadbe, da. 1930. je rođen Zdravko Velimirović, jugoslovenski filmski televizijski radio i pozorišni reditelj, scenarista i profesor filmske režije, Bobby Charlton, 1937. Da, da, Maria Bueno. 1946. Daryl Hall ima jako dobar, pogledajte Daryl Hall kod Bila Mara u ovome Random Club podcastu. Sad je posljednje. Evo, danas je recimo Šešeljov dan, ne znam da znaš. Ajde dan... pa da te od sljedeće godine čitamo umrlima pička ti materi na pokvarjena crkni govno, svinjsko israno, nakazo, odvratna, govno, smeće i crko još jednom. Peter Brigel, nemački fudbaler, sećaš se Brigela? Kako ne? I fudbalski trener. Dobro se sećamo na Brigela. Kako ne, ja znam našeg slušatelja Brigela. Mm. Steven Spinella, glumac, pa je rođen Milan Vincetić 57. 62. John Cusack, obožavam. Mm. 66. Mm-hmm. Znaš ko je Coy Luther Perry? Znam, nažalost na pokojni Luke Perry. Preminuo, umre Luke Perry. Prvi koji je otišao iz Berry Hills 9020, je li tako? Umro i Joe je tata. Joe je tata. Sad je umro, sad pre kratko. Joe je tata. Joe je tata umro pre par mjeseci. Peach Pit, matri. Nathan iz Peach Pita. Da, Nathan iz Peach Pita se opokojio, ovaj, rahmetli. Niste sti gledao ove kasnije uretke? Jedno sam pogledao. Neki, kad je... Nije on jako popularan. Gde je Čale? Gde je Čale, ta frajer, znaš? Ne, nisam to gledao. Sluši, bre. Drugi film na Pinku sam gledao, gde je on neki kao meteorolog koji juri neki tornado avionom. I kad treba baciti prilike soli u centar tornada da ovaj prestane. Ne, taj ja sam gledao ono kad igra štuku.
Pike, njega zove. On uopšte nije bio loš glumac. Pa dobro bio, mislim. On je u seriji, kako se zove, Riverdale. On je u seriji Riverdale. On je promašio dekadu. Novoj teenagers koji nije on ništa promašio. On čale tu. On igra Čaleta, klinca na koga se sve klinke lože. Znači, on je, znaš, on je, kad trebaš da vesiš nekom koji je umro, kao, ko je to? I onda kaže Čale od ona Johna Rainura. To je njegov Čale, kako je sladak, on je umro. Sram vas bilo, on je Dylan. Od njega sam naučio da podvrćem kratke rukave. Tako je, ja, mi smo furali Dylan. A stvarno jesam. 1973. Koliko je to mene nerviralo, serija kad se pojavila i koliko mi je legla, pošto... Izvršili utjecaj na nas. Ne, toliko sam je voleo kad smo gledali kao trash posle. To smo obožavali. Kao šta radi danas Dylan? Jusio kad se Dylan pojavio. Sveći najbolji epizod. Najbolji kad Dylan rešava probleme sa starom ekipom. A Dylan na metri žilet, ono, znači, problematični, da. Kome treba da popušim, znači, kad dođe ona ekipi, znači, da, kada da im pripreti, a oni kao, Mekej, Mekej, kao, ne prilazi, ti kao, čutite, evo ga Dylan Mekej. A dolazi jednim James Dinovskim Porsche-om, znači. A on, znači, stvarno Bobi šta piće. Sad ću ja da popušim, ovo, znači, evo, razlaska. Križanac Bob Roka i ovog Tony Montana, razumeš, baš je ono, baš je ništa. Si svi oni redom tamo su ono. Pa i Brandon ima dva broja glavu veću, jebo ti nula ramena. Ne, mencima, ono je bio horor. Či jezivi, baš je bio ono sunđer Bob. Baš izgun, si svi zajedno. A kao frajačine, daš. Da, da, da. O, majko mi je. Jako su ono. Cijela ekipa kad dođe malo ono naš ekskluziv iz unutrašnjosti. Kad se pojavi. Dylan je opazan, mislim, misteriozno. A i David, nemaš da otvori fioku. Znaš, svi kad dođu su ono, jebo te, gde ste ih našli, evo ga Habsburgovac. David nasleđuje krunu Meksika. Da, David kad dođe s toj facom, mislite će reći, ljudi, je ono stiglo ulje, znaš, ima tu facu za ono, za sinhronizaciju. David kaže, hej, evo ga kliker, staj ću sad slagati. Ne, David kaže, whatever you do, don't touch the scale. Da, on kaže, nemojte, samo kantar, David iz Rivice. Znaš da stvari, on je plavi, njegov drugar, on se ubio. On se ubio, da. U seriji. Ne, on je umro, ne, on se ubio, a u seriji su napred umro. A seriji kao umro, da. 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 Mi se uzeo od ovog Dilana ogrešavanja frke sa starim društvom i njegove misterije, znači da se ubio. Kad dođe Dilan, ono pukne jednog lika okom u koleno, ovog drugog ono nosom, po pesnicu nekoliko puta i ode kući. Okom u koleno! Šta sam im uradio? Jako je dobro. Ujte da potete jako je Znaš, toliko mi je vrućio u glavi, toliko mi se spava da mi je sve pet puta smešnije. Pa je pet, da nije tako smešno. Okom u kola sam čuo pet puta u životu, ali mi je sad najsmešnije. Nisu neki fazoni, ali ono, ali on kad dođe nije neki baja jebi ga, ono. Vrhunski. Emily, sa onim glas koji... Da, kao. Da. Jako je teško. Znaš, on bio... You, Kelly, ti znaš, we cannot be together. Ti sećaš perioda... Sarajevski šibač. Pa da, ti sećaš perioda kada Brandonovi Brandon Čala je kao njegov kao mentor, kao za nešto. Pa nije njegov mentor, on je valjda njegov finansijski neki ono savjetnik. Trust fund, ono mu drži njegov. On, zato što kao kada ovaj, kad on Čale... Čale mu je kao nešto nesposoban. Čale zatvor zili nešto tako. Da, i onda ovaj kao bude mu, pošto on još uvijek maloletan. Čale mu ojadio neko društveno preduzeće i pobegao u inostranstvo. Što je maloletan. Pa onda ovaj... Onda mu James Eckhouse, a.k.a. Jim Walsh. Da. Ovaj mu... Mu ga pazi kao... Budemo taj kao trust fund. Da, jedan mu kao ne da kupi nešto, ovaj hoće da kupi auto, kao ne možeš. Smiri se. Kao neki retardirani Springsteen. Pa da, što si nervozan? Da se ovo tako priča. A niko tu nema, ko ima tu, ne ima 17 godina. On tu ima 17 godina, a on tu ima nešto 25. O, brate, svi su late 20 su bili. Najbolje je bila ona Gabriela Kartež, što je glumila Andreju Zakirman, koja je u trenutku kada je glumila Klinku od 16 godina, ima 33. Pa da, ona je dobro. Ona je sad baba ozbiljna. Ma, ona je 32. godište, bre, ja igrala Klinku. Joj, jezivo. Umro je najsme. Dosta više Barry Hillsa, idemo dalje. Preminuća, Robert I od Drea, pa onda Papa Bonifacije VIII, pa Ludvig IV. Bavarski, pa Jan Žiška, češki general i nacionalni heroj. Mateo Ricci, jezuita, pa umro je adekvatan, to smo rekli, James... I za Cvindrija smo rekli. Mađo, 1889. Umro je James Prescott James Prescott. Da vidite svake godine njegov rođendan i smrt do novu pesmicu.
1896. umro Josef Anton Bruckner. Tako je, pa onda... Ica Hitrec, futbaler, 1946. Mm-hmm. Mogu zamisliti koga je Ica Hitrec. Mi smo, ispod nas ovaj, su živjeli Brucknerovi, koji su živjeli u Njemačkoj I nikog nije bilo I onda smo imali tu sreću da kakonici možemo da skačemo. A kada se Brucknerovi vrate sa, ovaj, sa života u Njemačkoj, kad dođu leti na godišnji odmor, onda nas zamole da ne skačemo. Ne skačemo kao, da. E, idemo sad skačiti. Ili su se Bruck prezivali. Bruckner, mislim. Bruckner bi je bilo. Bolje, vjerovatno. Ali mi je super što su doktor bio. I onda on kad dođe, onda mi preko leta malo smanjimo skakanje, jer kao ipak sam I tu. Ali od tamo već 15. 16. Znači, augusta, kad se vrate kuću, her doktor. Mi možemo da, ove, da nastavimo da divljamo. 2000 umro Matija Ljubek, hrvatski kanuist, Nada Mamula, 2001. Jerg Haider poginuo ovaj 2008. To je nacij za Shoot and Drive. Matija Ljubek, jako mi žao to što je Prošle godine, dve godine navršava sam iz Čiča Bore. Raboljača drna si napustila. Dve godine Čiča drlje nema među tako nama. Je, tako je. Dečaci su lakše povređeni, a preživeli su tako što su pili vodu koja je kapala sa stalka Tita. Alarm! Sa mlađim I Daškom. Možeš zamisliti stepenje ništa. Među, mogu misliti. Ja U toku je kampanja Djeco bežite s veronauke. Pridružite se kampanje Djeco bežite s veronauke. Ove, nakon toga, ako uspe kampanja, sledeće će biti mazne pare u crkvi s pizdi na flipere. Ako uspe kampanja. Probat ću maknuti dvije. Ako uspe kampanja, ove, Djeco bežite s veronauke ili idemo na kampanju mazne pare u crkvi s pizdi na flipere. Nastaviti kako su braco Gavran I oni drugi pokušavali da maknu. Kako je to dobro. Probat ću maknuti dvije. Probat ću maknuti I ne uspe mu je. I ne uspe mu, da. Slika se za... Da, ispadne. Za hrvatsko smilje niče. Koji vam je mekani penis u dupe danas muzikom? Ne znam, nešto ne ide danas, ne diže nam se. Dobro što ovo nije loša stvar. Da, čak I stvar zbog ovoj bordela bila užasna, slažem se. Da, I ona ništa posebno. Ali dobro, vidite, ispucavamo sa pejne liste koja ima dobri stvari, sad smo stigli na, ono, na ovu sad su ostosi. Jo, neko se prvi počuo džingl stalka Tita. Ovi danas sam gledao Brandona u nekoj seriji novijoj, ne znam na kom programu, malo naučio da glumi, ista faca lepotan, lepo je ostario. Ne preterujete, nije Rivica više Indija. Čestitajte, juče sam Jugoslovena testa potpisan, Jano, Jano. Nama nikako ne dođu na gajbu. Ne slušam uživo, ali da kažem kad Daško položi za motor, pa kad neko iza sebe posjeti na Vespu, ima da ga zovemo Moto Guzi. Moto Guzi. Scene pod vodom se često snimaju bez vode, sa malo dima, podmornički filmovi sa mnogo dima. Meni I moj rođak koji inače ima završeno samo osnovnu školu objasnio kako su sve to Amerikanci snimili u studiju. Niko nikad nije bio u svemiru dodao I pritom. Dodao je naravno ne. Meni, Još dodao I to da se strankinje prave. Ja bih volao stvarno da znam kako je snimljena ta scena iz ovaj iz pošto gledam neke scene I koji su snimljene pre 50 godina I pomisliš kako naši nisu u stanju da snime sada. Sluši, tako kaže, da, to je, kaže Jačko, to mene zanima. Kaže Jačko, ja sam krala pare ko male crkve, vidite gde sam sad. Zašto me to ne čudi? Ja nekako, ja imam taj neki, kažem ti, taj ono, porodično usađeni ovaj, protiv ukrađaju mehanizam. Čak I kad sam pokušao da kradem, nije mi uspevalo. Mada, apsolutno je u redu ukrasti pare crkve. Apsolutno. Nisam. Bogu ne trebaju pare. Nisam kao. Bogu ne trebaju pare. Nisam. To zapamtite. Verovali u Boga ili ne, izvesno je da mu ne trebaju. Ako je Bog onakav kakvim su ga opisali vernici, sigurno mu ne trebaju pare. A dok ljudima trebaju pare, naravno. Da. Ćemo da vidimo what kind of weather is expecting us. Mm-hmm. Da vidimo mi šta kaže profesor dr. Jugoslav Nikolić apropo ovaj, temperatura u Srbiji 10 stepeni u Subotici. Meni ladno, ja sam moram kaput obući. A kad će bio kakvim kaj? Da, baš mi je zima. Znači, znate kakav je gitarista benda Lune iz ovaj, Crnog Bombardera? Ja sam iz Crnog Bombardera. Jesam Crna Marija. Johnny Racković u Crnom Bombarderu. Ma ne, gospod. Jaković, držiš ta električni kurac, ono nauči da se služiš njime. Ej, ono, znači... Osta, koji ti kurac? Kad svi tako na silu psuju, ono. Šta je reš, šta kurac, šta je? Voliš na silu psovanje u domaćem filmu? Stavljeni kurac, gde mu nije mesto. Da bi bilo kao za mlade. Da bi bilo urbano kao. A, psovanje, jebeno, psovanje.
manje. Jebeno sam isfrustriran. E, jebeno, da, da. Dosta mi je, ne mogu herc minuta da postignem. Mislim, znaš ko je pionir, ja mislim pionir ubacivanja jebeno u domaćoj kinematografiji, ovaj, kako se zove, Lan Gutović u Drugačinama. Da vozi me da završim tu jebenu gimnaziju. Ja pre toga nisam čuo. Ali nije to uopšte. Ja pre toga nisam čuo jebeno da se koristi. To, fucking, to je bilo američki. Fucking dobar, this fucking dead. Meni tako upizdu. To je super film je u toga. Dobar mi kad igra domaćeg izdanika u povratku otpisa. Znači što to pravi on? Stari, stari Ljotićevac. Kako je to ta scena? Na to je našao se, tu je pronašao sebe kao Perica Gjenica u regije muzici. Ne, odlično to odigrao. Da. 10 stepeni u Subotici, Sombor 8, Novi Sad 10, Zrenjanin, Vrhunski glumac. Kikinda 12, Banarski Karlovac 14, Loznica 13, Mitrovica 11, Valjevo 14, Beograd 14, Kragujevac 12, Smederevska Palanka 12, Veliko Gradište 15, oblačnost svuda presutna. Crni vrh 6, Negotin 13, Zlatibor 11, Sjenica 10, hoćeš da ti u ritmu, hoćeš da ti na melodiju... Udjelit ću ti batine u ritmu glazbe. A da, hoćeš da ti pročitam u ritmu, na melodiju špice 90210. Ajde. Cijenica 10, Požega 12, Kraljevo 13, Kopaoliko sam, Kuršulija 12, Kruševac 13, Čuprija 14, Niš 16, Leskovac 12. A da, on je drugi deo. Da, ne mogu više prava. Znači, promukao sam, promukao sam nož života. Dizu, 11. Ali bilo su dve špice. 12. Bila su prva špica I kasnije ali, druga koja ali imala. Ali ostala je, samo druga bila više rock. Rock je bilo. Prva je bila više pop, a druga je bila više rock. Mm-hmm. Ja, a na. Ma, to je ludilo. Ali se sjećaš one sezone? To sam na Just for Name što to svirali. To je bio intro za koncerte, znači. Sjećaš one reklame, kao za najave za novu sezonu, koja je isto spektakularno čabrirala. A, za one relaunch kao ne. Pa bilo ono čk, čk, pa sve na taj zvuk što se dešava. Da. To je čk, čk. Jo, da. Čuj, kako su propali kao, baš mi je žao. Propali mi što su propali. Muda kroz pocepane gaće. Jedino što znamo da je, što se tiče financija, da je tu, ja mislim, najbolje prošao, ovaj, zove što je igrao, kako se plavi, da. Stiva što je igrao, on je valjda vlasnik Sharknado franšize. Sharknado franšize. U kojoj se, ja mislim, pojavljivo Luke Perry. Ja mislim. Jel jeste? Mislim da. Pa dobro, zva drugara. Pa dobro, čovjek. Ajde, dođi malo da mi odigraš. Što pa treba mi neko da mi igra Tony Montana? Ti iš mene makticira u srednje. Ti iš mene srednje makticira. Ajmo sada, ajmo. Kritike na omladinu starijih nisu tačne. Ja sam mladinac, po zanimanju sam kovač, radim 10 sati, kad dođe moje slobodno vreme, subota I nedelja, moram negdje da izađem, odem u gostionu, našikam se I pravim haus. Alarm, svakog radnog jutra, od 7 do 10. Grozni smo ljudi. To je taj placebo efekt. To je taj placebo efekt. Pa I sad kaže, najgori pesma od placebo si nabavio jutro. Jutro nam, jutro slušajte s ranjima. A ljudi, jutro. Jutro s čačnika, jutro, to mi skroz to vam je utro. Nego čekaj, da, samo sekundi. 8 je časova. Radio Daško I Mlađa. Prvi program. Samo da ispuštem formu, izvinite. Placebo, pazi, Strava band, najgore pesma od njih. Da. Ove, dva džingla koje najviše nerviraju su Baba, dobijemo šećer I Ludač od Balkana, kao do pete o silovi babi koja je jevrejka, oba džingla su potpuno jeziva. Mm-hmm. Sad vidim post na Instagramu sa poklonim slatkišima, ne mogu da verujem da pominjate Hershey's pored Reese's Buttercups, to će mlađe voljeti. Da. Ja sam tebi dono te sve, to što ti voleti. Reese's Buttercups, ja to ne volim. To je jako lepo. To je preukusno. Ima te kukiki. I vuče na slatko-slano. Vuče na slatko-slano što je genijalna kombinacija. Evo, kažem muškarci. Javljanje povodom teme seksa. Moj muž ima 74. Seks padne jednom nedeljno. On je rođeni pozitivac I neustrašivi optimiste. Budite I vi, sve će biti okej. Okay. Ima nade za sve vas. Tako je. E, ovo je from the horse's mouth. Da tako je, bravo, hvala. Bravo. Hvala. Danas lagano podcast bez muzike. Ovaj utorkom je baš zeznete muziku. Uzgled baš nedostaje onaj džingl sa kovačem. Mm-hmm. Ovaj koji se našika I pravi. Ha, ženje kaže da je muzika odlična. Eto, znači vi znate ono whatever makes a soldier sad it makes a killer smile. Mm-hmm. Tako I ovo kad je loša muzika ženje uživa. Drugi sad to je naš sad odimić obli molim te. Izvinjavam se. Boris Stepanović. Da, teški. Mhm. Jesi video ovaj kakav smećer taj Putin, mamu mu bre jebem bednu. Ne preti opet. Ne preti, ključe bombarda u centar Kijeva, ubio 14 ljudi, 14 civila ubio. Da. Ove, ljudi su napunili metro, ceo Kijev se preselio u metro stanice, ja bih gledali, su koliko toliko bezbedni.
ovaj, Srbi počeli da štede struju, ali nedovoljno. Pošto Srbi štede struju, stavit ćemo sve u bulju. Potrošnja u prvih 10 dana smanjena je 3,2% u odnosu na isti period prošle godine, kad je započak bilo I hladnije. Mm-hmm. Pljušte evri po dijaspori, vidi, ovaj, kako se zove, Blic je čučao na aerodromu I pitao ove povratnike sa teze koliko su zaradili. Naravno, što ono prvo što treba pitati? Putinov plan general Armageddon. Jadan si. Ma, daj vremena. Pizdo jedno. Završio paravojnu akademiju Milan Martić u Kninu. Znači, ono je stvarno, ono biš Milan Martić, samo što Milan Martić imao petarde, jebi ga da baci na Zagreb, ipak je neko I tamo stradao, ali ovo ima ozbiljne, ovo može, stvarno, Šupčina može iz Moskve da gađe Kijev. Pa da, Kukavice, smrdljiva, bre. Sad kad ti kijevski partizani odrade nešto, ono opet, vidjet ćeš, ono, kako si, zajebao redan, se, zajebao se, razumiješ, uvijek da, ali, njemu ali, to odgovara. Gađe pešački most u Kijevu. Što gađaš pešački most? Zato što pešački most, ja ne znam, ne može nikako da bude ništa drugo osim pešački most. Mm-hmm. I na tom mostu poginulo troje ljudi. Užas. To je tako jadno. Ono. Jeste, ovaj, kako se zove, evo ovdje isto piše u Novoj, da su ruske snage granatama zasule u ukrajinske gradove. I ovaj, nakon suzivne smrti niko više ne kupuje niti prodaje pečurke u Šapcu. Tamo I dalje panika, jedna osoba je preminula od onog trovanja. E, da, neka, jedna žena je preminula, ostali se svi oporavili. Jezivo je ovo. Tuga je, tuga, baš tuga. Baš mi žao što desilo. Ovo, ostaje to znači, što smo još vidjeli, nešto interesantno. Ja moram da pričam kako Vučić dobio lep džemper. Jedite jabuke s ljuskama, ali prvo ih operite. Svakog radnog jutra od 7 do 10. Alarm! Da, puhara jeste jako ukusna. Drugo Oskar našo puharu, da se može lepo, može čorba od nje, može pohat se, može se pohat cijelo. Izgleda ko loptica. Ko loptica, da, izgleda. Znam, moj drugar Vlada ih je pripremio, ja ih nisam jeo, ja jednostavno ne mogu, ne privlače me. Svi su živi od, nakon puhare. To je okej, nego mene ne privlače. Ali što je najluđe, u Šapcu je možda ovo izazvalo, kako se zove, straha, kontent da je u cijeloj, ali da je globalno podiglo interesovanje za pečurke u posljednje vrijeme nekako. Ljudi su čudni. Da, moguće. Interesovanje za pečurke sad. Kakav je džemper u pitanju? Džemper za vinograd, što bi rekao Šobić. Da, pa Vučić je jučer bio činjenica da je to... Pa ne vjerujem da se priše baš o džemperu. Ako se tu vidi na Instagramu. A sad vidu džemper na Instagramu. Džemper za Instagram. Džemper to je gore od Šobićevog džempera za vinograd. Pa mislim, da se razumemo, Vučić je jedan od ljudi koji ono šta god za obuku na sebe, mislim, ništa im ne stoji. Znači, osim sakoa, ono, da, on je rođen deputat, za svako. On je deputatski lik. Svako glumljenje ljudi mu ne ide. Svaki moment nekog casual ili svaki moment spontanosti kod njega propadne spektakularno, zato što jednostavno taj čovjek je ono, nije spontan, nego jednostavno je robot. On je robot. Moram da izjavim sljedeći, moram da dam sljedeću ekstremnu I neumjernu izjavu, to je Bošnjak koji ide da tapše Vučiću je govno. Da. Mislim, onako privatno. Privatno, Bošnjak koji ide tapše Vučiću, mislim, ne, sram ga bilo. To je, meni je to neshvatljivo. Znači, svaki udarac dlanom od dlan I njegov taksimetar koji je uključen bukval. Je ono to je to. Bošnjak, nema drugog objašnjenja. Bošnjak koji ide da tapše Vučiću je... Tapšava je po noćnoj tarifi. Praznikom nedjeljom nedjelje uveče, da. Vangradsko tapše. Vangradska praznična... pa da. Novogodišnje, što bi se reklo. Predsjednik Srbije obišao je Novi Pazar I okolinu. Mm-hmm. I onda, ali ti njegovi govori, znači, ti znaš, mlađo, da on nikad preko svojih usta nije prevalio izvinite. On u životu, on to izvinite samo govori ironično. Pa izvinite što sam super, da, pa izvinite da. Što neću da umrem, da bi vama bilo dobro. On nikada nije rekao da, ja sam izjavio da ću ubiti 100 muslimana za jednog Srbina I zbog toga mi je žao. Mm. Meni je žao zbog toga. Neki je slagao, ali to s njegovih usta nikad nismo čuo. Nego to je bilo, on uvek jednostavno samo izbegne to. Onako kao ljigavac jedan se kroz prste provuče I bude, ono, uvek bude kao ono... To je on. Tako nešto opšte baci. On nikad ni za što odgovornost ne prihvata. On bi samo zasluge. Mm. Odgovornost nikad. Znaš, nikad nije rekao... To nema, ono da kaže, rekao sam, bio sam, ne znam, bio sam glup, bio sam, ne znam, nisam znao. Da neko najbanalnije, najglupije, samo nek da vidimo da njemu, znaš zašto? Zato što njemu nije žao.
Nije mu žao. A to je suština. On zna, on ovo doživljava, to je jednostavno radikalska njuška i radikalski um koji ovo doživljava kao, za njega je mir vreme između ratova, razumiješ, kao za njega to neko neprirodno vreme između ratova. Jest. I jednostavno u njegove glavi je ono, on može da bude, on jeste vremenom shvatio da će bolje vladati mirom nego, pošto ratni vođa nije, i nije iz naroda koji trenutno ima alata za ratovanje, pa mu to ne, zbog toga insistira na miru, progresu i tim kao liberalno kapitalističkim stvarima, kao ajde da trgujemo nacije koje trguju neratu i ostalo. Ali u principu ti vidiš da on zapravo želeo, pošto on ne ostvarni vođa navijača, jer je pizda. I onda jednostavno ne može da, ali to ga viš, i onda on ode u Novi Pazar, tamo često ide. I onda ti znači ljudi, Bošnje, to sve mene rabini varšavskog geta. Bošnjački političari, koji nje, ti svodnici, Vučićevi pimpovi, te mase, ti ljudi, svi ti Rasimi Ljajići, svi ti ostali, ovi kako se Zukorlići, to, svi ti koji mu dovode, te ljudi da mu tapšu, ti likovi koji koriste svoj verski i ostali ovaj položaj u bošnjačkom narodu Sandžaku, a koriste to da bi trgovali sa Vučićem, gadovi prvog reda. Malo ko je tako odvratno u Srbiji, pošto Srbija je prepuno odvratnih ljudi, ali ovi su baš onako, Bošnjaci koji tapšu Vučiću su mi visoko na listi govna, na to bi baš ono sram vas bilo. Sram vas bilo, vi tru je ljudskog ono dostojanstva. Da vi vidite da mi Bošnjake doživljavamo kao sestre i braću, a ne kao neko strano telo protiv kojeg moramo da se borimo. Ti vidiš u njegovom probošnjačkom govoru vidiš ludaštvo. Pa naravno. Znači to znači vidiš, ti za mene uopšte znaš, znaš da ovo drugo zapravo njemu u glavi. Pa da, da. A ne, ovo je pošto neki protiv treba koji moramo se borimo. Dođeš na prvi dejt. Ćao, ej, uopšte te ne bi silovao. Da. Kako to baš tako razumeš? Samo da ti kažem, uopšte, ja bi tebe vodio na večeru, a ne bi te silovao u Jarku. Da, ovo pre tebe odmah da znaš. Uopšte nije kod mene u podrumu zavezana i čeka da dođe da stigne drugarica. Ćao, baš i ovaj, sviđaš mi se, uopšte te ne bi oženio se s tobom i onda te tuka u braku. E, ćao, ti kažem, ja nisam, znaš. Samo ti kažem, ćao, ja nisam silovao. Ja nisam silovao. Aj, sedno mi, samo neprijatnost. E, odmah da znaš, mislim, da. Kažem. Čekaj, odmah, ja, da objasnim. Da, ja sam otvoren. Ja volim da budem otvoren i meni vas, pa dobro, okej, po čemu se radi? Pa samo što kažem da nisam. I evo, ovaj, kako se zove, da se osjećate kao svoj na svome, da znate da u Srbiji imate braće i prijatelje kao svoj na mome. Da. Onda je poručio Bošnjacima da u ovim teškim i nebrnim vremenima treba da budemo jedinstveni i zajedno da rešavamo probleme i borimo se za prosperitet i zajednički. Znaš, ja sam sve bio u fazonu, da, hajde, okej, okay, stvar je tako kako je. A to da on nikada nije rekao, meni je žao. Da. Znači, meni je žao, makar da je lažno rekao. Nikad ni na koji način to nije rekao. On jedino za sebe ima da izjavi u posljednje škole. On kada govori o greškama u prošlosti. Kad njegova stara ekipa dobija ove, kako se zove, ordenje. Razumiješ, on se loži na to, znaš. Kad... Počeće i gradnja bolnice, daj, grad će dobiti klinički centar i kaže, ovaj, imamo i prvog generala Bošnjaka, Muharema Fazlića, imamo token muslim i da žele da Bošnjaci vojsku Srbije doživljavaju kao svoju vojsku. Pa kako neće doživljavati svoju vojsku? Pa imali šta svojije od vojske koja je pružala logistiku vojske Republike Srpske da počinje genocid? Pa to je toliko prirodno, to je, mislim, ko je, pa tko će tkome ako neće svojiti? Dobro, koliko puta u toku dana majka detetu kaže ubiću te. Pa da. A ne misli moramo tako. Da izgradimo mir zauvek. I to ne mir u bukvalnom smislu reči, već da se osjećate dobro bez obzira na naciju i veru. Čovječ, ti si, Vučiću, ti si tek 10 godina ovo sada. Pre toga si 20 godina bio ono čovjek koji želi da Bošnjaka nema, nigde na planeti Zemlji. Da. A sad 10 godina moraš da izgradiš večni mir. Ono. On ne pravi razliku. On, ali onda je ovaj, ali onda, i onda drugo najodvratnije. Kako ćemo to onda... Druga posljedica tog odvratnog, ovaj, kako se zove tog, kako da nazovem to, to može se smisliti neki dobar termin, to je ta neka nacionalistički internacionalizam, koji bi otprilike kao Brown internacionala, i onda kao da bi on tu učvrstio, da vidite ja koliko ja vas volim i koliko vas uopšte ne bi pobio ovaj, na Angro i bacao u ruku, ja vas uopšte ne bi bacao jam i skrećom, ovaj, a to, da bi vam to dokazao, pogledajte, ja ću ovdje da ugostim Erdogana, čoveka sa neosmanlijskim ambicijama, evo vam strani državnik da mu ližete bulju ovdje, zašto je to moj prijatelj, isto kao što ću sad kad to završim, dodim isto kod druge likove koje sam, kod drugih likova koje sam 90-ih terao sa sendvičom u ruci, a to su jebeni, bez jebeni Mađari, jer sam sad dobar sa njihovim predsjednikom koji, zašto sam dobar? Ja sam dobar sa svakim narodom kada ogrezne u glupost. Jer jednostavno, meni su Mađari dosta draži od kad imaju ove te neokongarističke ambicije. Ja Mađare nisam razumio dok su bili normalni stanovnici Srbije koji su bili pravi, ono, ne znam, Jugosloveni. Kako god hoćeš. Te sam mrzeo, ti mi nisu odgovarali, njih sam zvao jebiga podleđivači i ostalo. A sad kad su na vlasti pravi
ovi sledbenici podleđivača, sad su mi to najbolji prijatelji I nema čovjeka čije ispod bulje viri manje nego ovaj Erdogan, ovaj nego Orban. Orban, da. Erdorban. Treba da se spoje jedno I da budu to smo Orbogan. Da budu Orbogan. Orbogan smo pričali da kao jedan. Erorban. Erorban. I onda kao, znaš, kao, istako, vi bošnjaci treba da ste, ovaj, kako se zove, treba da ste tako te neo-osmanlijski budale pod Erdoganom, onda ću vas više voleti. A kad ste bili normalni, tad sam jebigan, tad sam aplodirao Ratku Mladiću što želi da vas istrebi s lice zemlje. Samo da želimo loše ljudima koji nisu dovoljno nacionalno osvešćeni, da, da poželimo svakom ko želi da bude građanin sveta, da mu polomimo obe noge. Mi prvo, to je mi, znaš kao, sastali se hođa, pop, svjećenik I pastor, da mi prvo istrbimo teste pa ćemo se međusobno potepati. Ali dokle god prete, dokle god nam razumni ljudi prete, mi da bismo mogli da se dobro međusobno istrebljujemo. Da. I na tome da profitiramo. Mi moramo da sklonimo ove razumne koji ne pripadaju ni jednom od naših klubova I koji sa strane vide koje je to ludilo I upozoravaju. Ljudi, onda ćemo mi lepo, mi Mađari zajedno da na rasističkim osnovima mrzimo Albance. Pa kad njih završimo. Ćemo mi, pa kad mi, pa da, da. Isto koji je ovo razumno. Da ćemo se tepati između sebe. Kako se to pravio krug, kako je to krug. Pa, nacionalizam je krenuo da je vžž, ovako da bi se na kraju, yeah. da bi se na kraju Srbima nacionalistima, pazi, Srbi nacionalisti u zadnjih 30 godina su mrzeli, Na kraju, koga danas najviše mrzi Srbe nacionalisti? Srbe ne nacionalisti. Njih najviše, imaju razumevanje čak I za albanskog nacionalistu I za Erdogan. Oni se brzeže zajedno. Jer ko stigli smo do toga da nacionalizam je prevazišao naciju. Nacionalizam je u fazonu bilo kakav kretenski nazadluk nam je dobar. Naravno, najbolje ove naše nacije, ali jebi ga, više voli mađarskog nacionalistu nego srpskog nenacionalistu. Da. To je učićizam. Tako je. Ovi A da, dobio džemperak. Gospodin Ljubice, ja sam vidio dobio MN džemper, dobio džemper, mislim... Čega je pravljena? Pa onako dosta ružno, pa ono grubo vunica, kako zove, grubo sukno. Ono grubo, pa nije sukno, nego... Ona dlakava, ono onako, ono, bockavi džemper. E, bockavi džemper mu je sasvikala jedna teta I dala mu je on rekao predivan, ima I srpski grb koji izgleda kao recimo kuvarska kapa na koju neko stavio krstaču z groba, a ispod toga je grb sa četiri nečega što bi trebalo da budu ocijelo. Rekli smo, estetika nacionalizma je estetika nešto najbolje. Dobio džemper, tačno se vidjela, ne, meni je toliko drago kad je rekao, jao, sigurno ću ga nositi ove zime. Da. A ono, bukvalno ono govor tela I kako ga drži, sve govori, ne. Sigurno ga neću ni poneti, ili Suzano ti treba za kjera. Ma bacite do gore. Suzana, ako treba za pudlo. To je, stavit ćemo nazad za kucu da možeš kuca spava na njemu. I zamisli sad Vučić čuje da su mi ovo rekli, pošto ludak sve prati I vidi da sam ja to napisao na Twitteru I krene da ga fura cijelo. Evo onima koji su rekli. A ja kažem, eto, jednu ženu si učinio srećno. Samo učinio srećno. Mogu I ja to nekada, preko Vučića. Volim punk. Što voliš punk? Zato što sam punker. Evo, isto bi jedna nova pesma, nova muzika sa nove playliste od B. Ima svega tu, nešto ćemo na Bosti, nešto će biti možda malo I dosadno, ali eto, zapamtit ćemo ko su izvođači, pa ćemo streljati ono što nije bilo dobro. Ostalo je tu dosta dobre muzike. Kako bre u 9020 se najviše voštilo na Brandu I Donu? Kelly je... Kelly, da. Kelly, kako su malo sazreli Kelly? Kelly, onda prvo Kelly, kad si malo sazreo, onda možda opade u kriterijum, jel? Da. Kelly number one. Na Donu se nije baš ono nešto voštilo, meni Dona nije. Dona koji zrada, neka zrada. Pa, nešto izrada. Kuhara kad se osuši leči plitke rane, to je pomaže da zrastu. Na zapadu pada rakete relativno kao na London tokom rata. Najveći će se Ukrajinci na istoku gađaju standardnom artiljerijom, ruše gradove I gasne električne instalacije, preti se Ukrajincima, glađu I smrzavanjem. Pa već su oni imali holodomor, već oni znaju kako kad ih Rusija, kako se zove, kad ih Rusija izgladnjuje I smrzava. Da. Zapravo, podsjećaju ljude šta Moskva nudi I u ratu, a I u miru. Pa onda kaže, šta očekuje se desi kao odgovor na rušenje mosta na Krimu? Čudi me da nije atomsku bombu bacio psihopata. Pa, ne očekujem da kad ti, znaš, most je, kako ti kažem, most jeste uslovno rečeno civilni cilj, ali je korišten koristi se kao ratna infrastruktura plus je simbol otete ukrajinske teritorije vojskom. Vojskom otete ukrajinske teritorije je simbol je toga. Znači, I drugo kao ono, da, ima razlike između ono kao te gerilske akcije na mostu koje je ove, kako se zove, kojim nije bio cilj da ubije što više ljudi, ovdje je bio cilj da se ubije što više ljudi I uspe. Čekaj, gađaju stambene četvrti. Bacio je bombu na pešački most koji nema nikakvu vojnu upotrebu I bacio je, naravno da postoji razlika, mislim, ruska škola jeste, sve je isto I svi su isti. Jasno, šta god ti šta god kažeš, oni ti nađu neki idiotski ekvivalent u prošlosti, kao, a kad je ovaj, a šta ćemo sa ovim, to je ruski način
ovaj rat koji u Srbiji razbija, koji u Srbiji, to u Srbiji ono, ništa se u životu nije bolje primilo zato, u srpski mozak od ruskog je. Rezonovanja i nihilizam je tome, od to, ruskih ekvivalencija. Zato što ljudski život ne vredi, zapamti, to je suština, to je suština, to je sva razlika između istoka i zapada. To je ona razlika između, kad te pitaš što je osnovna razlika između Amerike i Rusije, pa zato što ljudski život na zapadu vredi nešto, i, a u Rusiji svako ima Bulgakov, zamenje. Kad kaže Bulgakov, ono, naravno, kaže, da. Jebi ga, ono, ovdje se večito samo ruši i ruši i ruši, da. Na zapadu se samo gradi. Da, to je sva da. Razlika. Ove komšije iz rodne Karaburme, i majka i otac i ona to ne vidi. Umirovljenik Hrvati. Ne. Samo ga ja nisam zvao ustaša i branio ga od idiota u djetinjstvu. Ušao u SNS pre nekoliko godina. Zaposlio ženu, ušao u upravni odbor, troluje po mrežama, a na moje pitanje šta mu kaže rodbina i meni izjavi da sam ostrašćen nacionalist. Da. Jo, danas ne treba podcast sa muzikom, pa onda kaže to su likovi koji u komentarima Efendija ili Vedina Kvizića napišu: "Evo ja sam Srbin pravoslavac, al sve je u pravu, žena ne sme da kviz sa muškarcima." Da. Kad smo kod toga dale, gledao si ili tako kviz? Gledao sam konačno ovoga milijunaša. Mm. Gledao sam milijunaša, odgledao sam dva takmičara, od kojih je drugi bio neki momak koji je slep. I taj momak koji je slep, ja sam bio uzmano, jebote, ovog čovjeka baš maltretirate, jebote, ali mislim, nije dobio random pitanje, naravno. Niti su mu pomogli zato što je slep, niti su mu odmogli, ali sam bio uzmano kao ono, jebote, čovjek dobiti neko pitanje koje nije ono film, ja ne znam nešto što se ono saznaje očima. A u tom ulećemo. To je znao. Znao je to, nego ima dva pitanja. Ja, na primjer, ti znaš od koje dveju reka nastaje Kolubara? Pa od Koluje od Bare. Jel ti znači nešto da ti kažem te reke? Ništa mi ne znači, ne znam. To je to bilo pitanje za neku siću. Pre njega bio lik sedeo, dobio ono, zarade čovjek 160.000, oznaju se nije ono. Pitanje je bilo ono za Radomalte. Pa dobro, a ovaj, to je to kviz, ja bi ga ne znaš da ćete pogoditi. Pa da, ali trebalo ipak da su rangirane po težini po pragovima. Meni se čini da je to pitanje dosta teško Kolubara. To trebalo da je 300.000. Koje dve reke nastaje Kolubara pitanje za 300.000. To njemu jadno bilo za 20, razumiš? To za prvi prag, ono. Da. Zato što, pojma ti kažem, da, ali zaboraviš jednu osnovu stvar. Znaš Kolubara, to... Zemlja se smanjila. Da, smanjila se Kolubara mazali. Ne, oni misle da je sad to, znaš, ono, mi to tome ne razmišljamo u tom pravcu, ali... Zna neko koje dve reke nastaje Kolubara, jebote, kad je dobio... Zna neko ko živi tamo i to je pa, to. Pa znaju Valjevci, ono. Pa, da. Ali ja ne znam, baš da li svi znaju. Ja ne znam koja je leka prolazi kroz Valjevo. A Kolubara. Kolubara, eto. Ali je ovaj... Ali znaš kao kad je krenuo trpnica i brpnica, zupnica i sipnica i tikinca i kao bukvalo kao da mi niste pomodili ništa. Na kao tri pomoći da primenim i dalje nisam, na sve tri pomoći da primenim ne bi bio bliže odgovoru. Pa dobio čovjek, jebote, šta je još dobio? Neko pitanje je bilo, baš sam bio fazon, jebo toga rešetate, ono. Nije dosta što ga život nije mađao, nego ga vi još ono ubiste s pitanjima. Ne, nisam na kraju, ne znam što je na kraju radio. Koliko su s kojim lovom je završio, ali baš je bio simpatičan. I ima teška, teška pitanja. Ima to neka pitanja iz filma, u piču dobio ono koji film ste gledali. Kad bi rekao, jeste gledali, kaže... A on kaže gledao sam, to mi je jako zanimljivo. Da. Jako zanimljivo što on povrame, kaže gledao sam za nešto. Verovatno ono nešto što sluša s televizije, kaže gledao sam. Pa da. To sam skontao da. Stvari koje su, s koje se inače gledaju, ako imaju i slušanje, on ih samo sluša, kaže gledao sam. Ono. Pa da, zato što svi kažu gledao sam. Kolubar je reka, zašto nije rudnik? Vučić je kao advokat Giga Moravca na sudu za razvod. Nemoj čovječe, više ništa da govoriš. Zaista je hulja, kako ide priča da su ga zvali u gimnaziju i dobio. Dobro je neko rekao da niko normalan nije završio Zemunsku gimnaziju. Ti bi neku vezu, a usne da da, imamo još jednu lepu. Ordena pljušte. Čekaj, sad nađemo. Jel pljušte ordenje? Pa što, ogenje. Ne. Ovo je super. Ovo je ono kada srpska pravoslavna pedofil o pedofil je dao odlikuje ratnog zločinca. To je u okviru super. Proslave 690 godina postojanja manastira Svetog Nikole u Vranju. Tako je. Episkop vranjski vladika Pahomije odlikovao je haškog osuđenika Vladimira Lazarevića. Vladika mu je na svečnosti uručio orden surduličkih mučenika. Nakon prethodnog blagoslova svetog učenika, nisi dobro pročitao. Nakon prethodnog blagoslova svetog arhijerejskog sinoda na predlog Saveta eparhije Vranjanske za negovanje čovjekoljublja i pravoslavnih vrednosti. Dakle, čovjekoljublje i pravoslavne vrednosti su ratni zločini.
ovaj čovjek je osuđeni ratni zločin. Dobro, čekaj, ovaj što jebe djecu odlikuje general... ovog što granatira djecu. Mislim, to je ono kako bi ti rekao. Su pravoslavne vrednosti? Ubiti čitavo selo, čitave porodice, mnogoljudne albanske, ubiti djecu na noši. To je, znači, to je govnarski. Ovdje ti objasnim pravoslavne vrednosti čovjekoljublje. Ubiti djecu na noši, ubiti sve članove jedne porodice, iskoreniti cijelu porodicu, selo pobiti celo, sravniti ga sa zemljom, što bi oni rekli sanirati teren. Tela ubijenih pobacati u jame, nakon nekoliko mjeseci iskopati, staviti u hladnjače, razvozavati po, po ovaj, ostatku Srbije tada. I po vojnim poligonima. Po vojnim poligonima i po jezerima, u hladnjačama, u kamionima, ubacivati u duboka jezera. To vam je ukratko čovjekoljublje i pravoslavne vrijednosti. On je, mislim, kad mi neko objasni, znaš što, to je zlo, Srpsko pravoslavna crkva je zlikovačka institucija. Znači, ovo je uživanje u zlu. Jezivo, nisu jezivo. Propustili u zadnjih godinu dana ni jednog ubicu, silovatelja, lopova, čovjeka koji je doprinio nenormalnoj ljudskoj patnji da nagrade za to što je radio. Naravno, to, oni njega to se nisu, namenski radi. To, to se namenski radi. Tako je, tako. On je nama dragi rubio Albance. To on je nama dragi rubio Bošnjake. Revizije, on je nama drag... to je deo upropašta. To je estetika. Ali koliko je meni zlo. I onda šest, pa kako posle ovog slavite slave vaše, kako palite kandila, kako verujete u ta sranja, koji je vama kurac ljudi, koji vi verujete, to je laž, to ta laž prevazilazi samo glupost, ta laž prelazi u zlo, kako, šte, kako ste tako bre, ono, šta je s vama ljudi, ono? Razumeš kao vi razumete ko su vama, vama su tradicije i pravila u životu nametnuli najgori ljudi među nama. Ljudi koji ono se koji uživaju u tuđim zločinima, koji nagrađuju, pazi taj Pahom je taj odvrtni govnar, ono on nagradi ubicu čovjeka koji je naređivao ono znaš kakve stvari. To je, ja stvarno ne znam šta s ljudima nije u redu. Mesto da ta pravoslavna crkva bude ono otprilike da ima četiri člana da svi budu mentalno oboleli pa da im nađemo izgovor. To je dalje dominantno sranje u ovom narodu. Kako slava je starija od Pahomija. Pa nemoj me jebati, ono kao, mislim... Taj, kad ti taj kako kaže, može Pahomije da daje kaže, orden bilo kome? A dobro, orden je malo onako... I to je deo tog klečanja pred popovima. Ma ne može Pahomije nakon svega, ne može da bude to što je. Ne, naravno, kad kažeš orden, kao crkveni orden. On treba bude raščinjen. Crkva je... Mislim, on treba da crkva bude... je udruženje građana... Čekaj, sa, ko sa određenim iluzijama. Sa određenim on treba iluzijama. Prvo da bude raščinjen. Znači, on, nema da, on ne može da se bavi više tim poslom. Znači, više nisi Pahomije, nego si Stevan Jovanović ili Lupan, kako god da se zoveš, sa svojim JMBG-om, znači nemaš više moći koje smo ti dali, zašto? Pa zato što si radio to i to imamo snimak. Eto, zato, da te nisu uhvatili, mogo bi da budeš, a pošto te uhvatili, ne. Znači, oni ne samo da nemaju nikakve veze sa državom, mislim, oni imaju oni su preduzeće koje ne plaće porez. To je prva stvar i osnova. Dakle, oni su preduzeće koje radi na crno već 2000 godina, ne plaća porez, trpa se u sve, jače je od bilo čega i niko im ne može ništa. To je čisto življavanje. Mene taj odnos, to se nadi... taj odnos religije i uopšte nenormalnog ljudskog ponašanja. Znači, si ti primetio, ne postoji đubre u istoriji ljudskog koje nije bilo pod okriljem ili dobro sa crkvom. Ti da viš, bukvalno ne postoji ono, ti kad pogledaš da ono, ne znam, ono, zločinci poput Staljina su opet ono se očešali u crkvu, jebate, ono kod svoje ideje o vladanju ljudima je stekao bogoslovi, ideju da se da tako treba, znaš, ono kao bukvalno si, on kad je preuzeo Sovjetski savez već imao gotovu mustru, pogledaj kao tipa ono sklonjuje cara da bi on bio car, ono, znaš, ali ono kad pogledaš sve, eto, on kao najdalji tiranin od crkve, svi ostali su manje više ono bili kroz istoriju, kad pogledaš, svi ti neki, I onda im je crkva im je zapravo obezbedila. Znaš je crkva njima obezbedila? Njima je crkva obezbedila da ih se sjećamo lažno. Da te neke razne srednjevekovne despote koji su ono bili ništa drugo da jebene incestozne ubice i ludaci, ono stoka jedna, mi, oni su sad nama sveti kralj, kraljoslav i ostali, razumeš? Ne. Zašto? Zato što su se slizali s institucijom koja sistematski ubijebe ljude u mozak 2000 godina. Znam ali, znaš što je problem? Problem je što 1400. godine to bio mainstream svuda. Mislim, to je bio mainstream, kaže... ali ne ni u normalnom ljudstvu, razumeš? Ono kao, tad je vođa naroda ali, bio gora čekaj, stoka bilo koga iz naroda. Pa, mislim, a od crkve je dobio napismeno da je nešto više od čovjeka. Naravno, pa mislim, tako je, mislim, tako je i gusarenje, mislim, tako i sve drugo. Gusari sa dozvolom
kralja ili kraljice su bili ono postajali njihovi i ono ratna mornarica. Mislim razumeš znaš, ono, da, kao, a bili su da on pred kaši. Ti vidiš da je to nastavak toga. Znači to naravno da jeste, to, to je bukvalno to. Kao, kao što je ono jebač sopstvene ćerke, oslepljivač brata, da. Koljač žene i ne znam ono ubica ono čitavih naroda, istrebljivač bio sveti kralj Kraljoslav, tako je, to je, to je samo moderna verzija ovoga. Sad je ubica albanskog deteta na noši, s, mučenik, od mučenik za crčt. On je muče, pazi, to što je on odsedeo u zatvoru se u pravoslavlju savremenom tumači kao mučeništvo. Mučenik. On je mučenik, on je a mučio druge ljude. A da ne kažemo, a da ne kažemo to, to, to sjedinjavanje, to odvratno sjedinjavanje srpskog nacionalizma i vere u Hrista navodno. Mm. To je stvarno, znaš, kao, ja govorim čak i po tim ono ludačkim, ono nelogičnim, glupavim hrišćanskim načelima, čak i kad se kad pristaneš da se igraš po njihovom, kad pristaneš, kad isključiš mozak, se ne uklapa. Isključiš mozak ja. I pristaneš da si igraš, kao sad, sad smo u svetu Star Warsa. Ja. U Star Warsu nema Batmana, razumeš? Tako ovdje, kao, ako smo pristali da si igramo hrišćanstva, ajde da si igramo hrišćanstva Isusa Hrista. Gdje je tu pokolj Albanaca na noši? Ja. Znaš, kao, gdje, gdje je tu, gdje, gdje, šta je tu hrišćanski? Šta je tu, šta je tu po knjizi? Znaš, kao, jeste starozavetno, verovatno. Ne. Ali jebi ga, zar ne postoji novi zavet, ono, kom, koji je navodno važniji za hrišćan. Jer je ekskluzivno hrišćanski. Ovo ostalo je sveta knjiga svih religija. Zato ćemo konsultovati Svetog Savu u knjizi koju smo upravo napisali. S druge strane, kao ja kad bi nekom, kad bi van zemaljcima morao da objasnim srpstvo, ja bih im rekao, srpstvo srpstvo je kada, kada ovaj pedofil odlikuje ratnog zločinca. To vam je, a državni vrh mu finansira i narod tapše. Parmele jaru koči lopuški, tebe se koči trean. Daško i mlađa, mađarske pičke. 9 je časova, radio Daško i mlađa, prvi program. Devet sati, 21 minut, Daško i mlađa u trećem satu. Džabe ga raščine, ludi mentalu mantije na svakom protestu pravi sranje, idioti ga prate u fazonu, bravo pope. Ali dobro, mislim, nema to veze, to, to raspopi, to, mislim, to, to, to su njihove interne igrarije, mislim, šta me briga, ali jedno je kada, na, ali, ako, čekaj, si, ako si dobio otkaz u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, ako si dobio otkaz u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, a ti si, pošto si svakako... Ali on nije dobio otkaz. Nije, nije, naravno. Kažem džabe da ga račinje, ali račinjeni monasi su ono kao politički aktivni istine, da svaki taj desničarski skup ima po nekog račinjenog monaha, jel, sveštenik pravoslavne crkve ne sme po pravilu, kako kažem, po pravilu radnog metoda, to i dalje nominalno poštuju. Da. Znači, sveštenik pravoslavne crkve ne može da bude član partije, ne može da, ne znam, razne neke stvari, to se kao poštuje. I onda, kada vidiš na tim nekim ludačkim desničarskim i ostalim protestima popove aktivno da uzimu učešće, ti možeš znati da su to popovi koji su dobili otkaz. Također, to je malo neregulisano. Sad kao, šta je sveštenik, znaš, kao sveštenik je, niko tebi ne brani da ti kupiš popovsku mantiju da tvrdiš da si sveštenik, ako nađeš ljudi koji će ti veruju, ali ne možeš da tvrdiš da si sveštenik Srpske pravoslavne crkve, jer oni imaju svoju legitimaciju, oni su, oni su zaposleni tamo, oni su u nekom vrsti članstva, znaš, kao to je, ali da, neki od njih su, pa prvi najpoznatiji raspop je svakako Žarko Gavrilović, koga se sećaš, on je od, on je bukvalno, on je raščinjen još 1990. jer je želeo da osnuje stranku, on je predlagao da Srpska svetosavska stranka bude stranka Srpske pravoslavne crkve, nešto smo mi rekli, ne, naravno, ne može tako, a oni su, ovaj, kako se zove, onda je on osnovao Srpsku svetosrpsku stranku, stranku i bio, on je proto jer je bio, ali, ali on je nastavio da nosi, nešto, niko nije mogu zakonski da mu zabrani, nije to policija od koje kad dobiješ otkaz ne može da više nosiš uniformu. Ne. Ovo je jednostavno, on i dalje izgleda kao sveštenik i ti sad dok ne priđeš i dok ne pitaš firmu za koju je radio da li on i dalje tu radi, ti to ne znaš. Znaš. Mm. Tako da, ali, ali znaš, bitno je tome, mislim, kod tih likova Srpska pravoslavna crkva ima i tu varijantu. To je kao kad je jebiga komunistička partija Jugoslavije tela da rokne ministru unutrašnjih poslova, pa nije mogla to uraditi kao partija, nego je Rogo Čoleković osnovao Crvenu pravdu. Jes ga roknula KPJ bez svake sumnje, ali nije mogla padni krivica na njih, nego su rekli, u to su neki ekstremistički elementi daleko čak i od naše partije. Tako i ovo, kad treba da se progovori iz trbuha za najnakaradnije stavove koje crkva ne može, ne može zbog političkog trenutka ili sličnog nečeg da kaže, onda, onda zato služe raspopi, koji često i dalje su na toj liniji. Ajde, ne pričamo o tome da postoji ono što pričali, ona neka ultraljotićevska frakcija Srpska istinska pravoslavna crkva, koja ima već nekoliko stotina članova i koja ima novo paralelno sveštenstvo, a koja jeste na neki način samo
ovaj, najekstremnija varijanta srpske pravoslavne crkve. Ali to se obično veže oko nekog manastira ili nekog da, imaju svoje. Dobro, da, da, da. Mislim, i dalje to manastir srpske pravoslavne crkve, je li tako? Apsolutno. Jesenji outfit iz second hand radnji, da vidimo kako za malo para možete da izgledate jadno. Kako za malo para možete da izgledate jako super. Ostanite uz nas, jesen je, hladno je, spava nam se, zima je, grejenja nema I tako, super je. Super, super, super. Čekaj, super, drva nema. Da, super, super. Ne, ne kuća ne okrećena. Čekaj, samo ovaj, kaže ovaj, Kolubare, reka za nije rudnika, ali kaže, to vi iz Vojvodine nemate pojma geografije uže Srbije. Ljudima iz zapadne Srbije ovo nešto što znaju, oni ne znaju odakle znaju, Obnica I Jablanica je tačno. Da, pa ok, znaju ljudi, da, da. Mi ne znamo iz Vojvodine, jebik. Fukaš, mali, fukaš, a? Fukan, gospod magister. Fukan. Tak, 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 tak. Svakog radnog jutra od 7 do 10. Alarm. Slušajte loše muzični četvrtak. Ba nije loše muzičare, ali stvarno ste malo statijici. Reču loših muzičara, da. A, mi se još tražimo, možete razumeti, mi se još tražimo, mladi smo, tražimo se. Pokušavamo da vidimo šta je to ono što nam se sviđa ili ne u muzici. Mislim, istina je da sam... Dobro je za te reče stvar, ja došao, dobro, mislim, činjenica da sam ja došao u 10 do 7, a Daško u 6 do 7, tako da je ovaj... Ne, dobro smo stigli. Dobro smo stigli, sve je bilo. Znaš zašto sam došao u 6 do 7, jer sam jeo nikad bolji vreli burek na Simsu, klinike. Neka si. Kupio sam burke sa kad jeo, sa, držao sam ovim... Stavio ga da ovladi malo na Simsa. Stavio, ja tamo inače jedem svakog, pošto ovdje nemamo, nemamo da jedemo ovdje. I onda, ovaj, kako se zove, stavim ga na Simsa, sa, sa onim papirom sam ga cepkao da se malo ono... Ali, brate, bio vruć. Ono. A navraga nije bilo se kupi, nije bilo se kupi ovog velikog jogurta, nego sam imao čašu jogurta, da, jednu poslednju, da, da onako da malo ladim zaloga je time. Dobra ezoterična stvar što smo slušali, aludira na muziku jednog optičara. Da. Da li to što sam uplatio Vobana ili onako, ali najgore muzika I mnogo falš disk, mnogo falš diskusija. Možete vi bolje, znam vas. Ne može vam I bolje, ne može vam. I pare ne vraćamo, samo da znate. Ne, to što si uplatio Vobana, reci samo koliko ja ću ići da uplatim u poštu tebi danas. A ovaj, pa ne ostane ova diskusija, da se dogovorimo ako može. Da. Mislim, ne radimo još po naručbi, ali ako imate neke teme koje možete obraditi, koje želite da mi obradimo, imamo I cenu za to. Evo, recimo, Zlatko iz Novog Sada je poslao temu. Teme su relativno jeftine, ali naš stav da promenimo morate mnogo više platiti. Da, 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 to da. Morate mnogo, mnogo više. Recimo, ja bih, recimo, počeo lepo da pričam o stvarima koje mrzim za milion evra. A toliko niste uplatili, jebik. Ove, mislim, ne kažem da se ne bih prodao, ne, samo što nismo ni blizu. Cenu, a jutro si je moja velika. Nismo apsolutno ni blizu. Da bi ja rekao nešto, da bi ja izjavio nešto lepo SPC I, ovaj, I ratnim zločincima iz, ovaj, kako se zove, srpske vojske I policije I paravojne formacije, to bi moralo Čini šta bi moralo. Moralo bi baš, baš. Ma jako moramo. Ne, ne, ne. Ne za sad nemate vi te pare. To, nemate, da. Nemate. Ovej, da, treći sat, to je naš sat. Šta si nam lepo, ovej, šta si nam lepo mlade našao ja sam u novinama Nova? Ja sam teo second hand radnje u Beogradu I kako da se obučite za male pare, što jeste, ovej, onako nekako bi možda I sa second handom I da završimo današnji dan. Međutim, ne, tema je ipak bolja, ovaj, jedan mlad dečak Zlatko koji je trenutno na privremenom radu u školi u Beogradu mi je poslao link ovaj, koji je sjajan I ja bih ga iskoristio. Evo šta traže I nude swingeri u Srbiji. Konačno. Konačno da vidimo. Nemojte da se iznenadite ako sretnete komšiju ili kolegu. Kaže, ja mirna I povučena dok sam obučena. Tako zvuči. A kasnije za onu stvar povučena. Hvala, hvala ovaj Zlatku kojeg vi svi znate. Ovaj, kako se zove. Dobri Zlatko nam je ovo poslao. Upoznaj zanimljive ljude, menje I partnere I LM-ove I bondove I ulepšaj svoj seksualni život već večeras. Bilo da si početnik ili imaš iskustva, naš klub će te oduševiti. Vreli swingeri, dođite. Ja moram da ti kažem... Tom rečenicom, jedan domaći sajt za swingere otvara svoj vrata. Swinging Ingeraja se zove. Sad, ja, moja tem. Ploča, Swinging with Peter Sellers je ovaj, meni omiljena I od sinoća se je slušam stalno na mom gramofonu je na Heavy Rotation. Svi mi zainteresovanim za ovaj vid zabave, da vidimo šta se traži. Da slušam Peter Sellersa? Ne, ne, ne za, ide, za ovo da ide, da se menja, da se proba sve, da se, da se bude ispod I iznad. To svakom tuđa žena. Tako. Znaš si kao, sad zamišljam čovjeka koji je ono kao otišao iz, ne znam, malog mesta, da kaže,
to je nenormalno, to se svakom tuđe žena dopada. Tako to je. Se uzme, skinu se goli jedni prema drugima. A to je, da se onda, ližu, to se pa ližu, se pa se viski. Kaže, pa se sipa viski, viski pa ima razne svako, to se ode u sobu s tuđom ženom, ti odeš s tuđom ženom, on ode s tuđom ženom, svako s tuđom ženom. Svakom tuđem žena prija din dinastije. Oni se tu, sa, se skinu, se goli prvo, pa se dofate, pa se onda dofate, onda ugase svetlo, pa koga dofate. Pa hoće da je to sad mene, doležao. Recimo, mene, recimo, su tri put jebali. Tri put, da, ništa. Tako bi zapalo. Svi mi sve beži samo me jebu. Što kaže swinger ingeraja? Kaže, ako ste mislili ja da su swingeri neki tamo perverznjaci sa kojima nemate nikakvih dodirnih tačaka. Bili ste u pravu, ali imamo dodirnih tačaka. Tako je, razmislite ponovo. Znam da su swingeri neki tamo perverznjaci, yes. ali s njima imam dodirnih tačaka. Pa naravno da imaš. U swingerskom svetu to su obični ljudi sa kojima se srećemo svaki dan. U swingerskom svetu ti si korov, a ja hibiskus. Sveta sa, šalter, sa šaltera iz pošte. O, ajmo, krećemo da fantaziramo. Komšija Mirko. Komšija Mirko, što ženu mi je dirko. Komšija Mirko. A ja sam pored D Irko. Komšija Mirko je snimatelj, majko, možda i swinger. Tvoj drug Mirko. Kolega ja, s posla. Ja na njega. Ma nije, ne verujem. Ne, znaš da tvoj kolega s posla ovi? Kolega s posla moj, najbolja drugarica naše babe. Najbolja drugarica naše babe. Babe, vidiš. Au, jebate, nije tetka Marija, majko moja. Ne, te, ne, tetka Marija, ne, ne pričaj mi to. Tetka Marija ne mogla si... Ne, ne, ne. Ne, ovo je tvoj kolega s posla, sumnjiv. Ne, nije, ne. Pa jedino moj kolega s posla, evo, to je jedino što bi možda bio. Za dva bi na drugaricu ne sumnjiv. Da, da, da. Nikad ne bi posumnjio. Ne, ja kad bi sumnjio šta ti voliš da radiš, ja sumnjam da... Meni je ona u glavi sve što ste htjeli da znate o seksu, niste smjeli da pitate. Od prve do posljednje priče. Ne, ne, samo jedna. Samo Oni garište ide kao gore da se ovaj kako se zove u WC pa se obuče u odeću njegove koleginice. Znaš, ali dobro, nisam ovčar. Nisi ovčar, ma kakvi, ne, ne, ne. Nisam Italijan koji ne može da zadovolji suprugu. Ne, dobro. Ne, baš mislim da je ovo, ovo da kao. Sam ovaj. Obuko se u odelo, ne, tuđe žene i sedi unutra pa ga uvete. U pa se onako, kako mi najviše volim, on se obuče u suknju. On se obuče u suknju, onako brkat. Kako glumi? I onako ti stiska se sa srećem. To on je tu glumi, on je lik što baš ne izgleda ni malo kao Hollywood glumac. On je baš teški brokanac. On je brešto izgleda kao ko istočno-evropski taksista. Da, da, da. Taj Brkson. Izgleda kao neki burazir od Zvonka Lepetića. On je iz onog gifa sa obrvama. Brat iz Zvonka Lepetića. Taj, da. Taj što se pitaš kao otkud ovaj Hollywood glumac. Kad se uvuče u onu suknju Milka Planinca, pa onako nogama se stiska. Da, da, da. Počne malo da se stimo. To mi je, ta scena mi je ono, to je toliko životno. Mislim, vi znate da sve što je strano nije nam ljudsko. Naravno. Ja bi tebe tako volao da zateknem. I da mogu, evo, napravit ću ti što ne treba mi napraviš, nego to ja tako zamišljam. Nije problem što. Samo nemoj sad čekaj leto, ne mogu sad. Neću sad, bre, ne, ono, letnji Daško. Svi imaju različite prohteve, pa je tako jednima bitna zabava i diskrecija. A šta je? A to je pričanje vice u swingeraju. A meni je, recimo, ja sam... Dok drugi jebu ti mu zapere priče vice. Ja sam ti swing žurkama glavni zajeban. Ma ja isto. Ja, kad ja idem, ja mene zovu, ja sam comic relief. Meni isto. Mene zovu, kažu, dođi... A znaš kako dobro, ove, ima... Ma kaže, aj dođi, s onim tvojim... Aj, kraj, sad nešto ispričam, nešto smešno. Ima jedan swing klub koji postoji već 100 godina, oni negdje na autokomandi u Beogradu, za taj sam čuo. Ima oni neki što se reklamira kao spa, intimni spa centar. Tako ja nekad tamo parkiram, zašto mi bliže dođem do centra, znaš? Da, ako vidite, onda... moj auto tamo nije zato što sam swinger, nego zato što je besplatan parking. Ne, ne, da, ne mogu drugačije da stignem. Tamo izbjegao zonu. Pa da, izbjegnem za drugim zonu i ostavim tamo auto. Mislim, čisto da znate da i svi mi različite prohteve da kaže ovako, a drugima su lijepi oblici erotika i intriga. To su velje bašice. Intriga je ja sam, ono dobar dan, zbog meni... čega ste ovde. Ja, na primjer, povedem ribu ja. I odemo na swingeraj. Ja je. Sam tamo zbog druženja i diskrecije. Tako je. A ona meni, recimo, ja sam detektiv. Mene kad je neko tamo ubio od kurce, ja sam detektiv da nađem koju ubicu. Tražim tu ubicu i sledeći put da me opet ubije. A mi se tako igramo. Jednostavno. Posle upalimo svetla. Pa, ti si bice, ne. Aj ponovo. Na, moram da te poznam. Ajde ponovo, sad već, ono, ali peti put. Moram da vidim ko je taj ubica. A znaš kako je to bilo pre u zagrebačkoj erotici u kojoj, by the way, on sve brojeve. Naravno. O, kao prvi swingeraj u SFRJ. Pa to je, znaš kad čitaš o toj mlađoj, a to ti je, znaš koliko je to dobro, to je ti to, ja to moram da vam ti čitaš. Pa kako znači, ne? Znači, swing žurka u Zagrebu 89. Jebeš mi sve ako svi gosti nisu bili ono Igor Mandić i njegovi ono. Znači sve tako od zagrebačke i purgirske intelektuala. Svi me ono i na kraju kad se ugasi svetlo čuje se glas. Dobar dan. Dobar dan. Evo ga Lordan. Svi znaju da stigao Lordan za Franović. Dobar dan. Dobar dan. A lep nebo Lordan ne zna. Dobar večer. Dobar večer. Evo ga. Stiže do mene. Evo ga dolazi. Ja zamišljam stvarno swing žuta 79 u Zagrebu. Igor Mandić, Lordan za Franović. Guze ono. Ekipa iz. Guze ovu Helgu. Kako se zove ovu? Koju? Helgu, no, voditeljku, Helga. Aha, ja, ga, i,
I recimo, Saša za Lepugin. Saša za Lepugin. Ma da nije. Saša za Lepugin, ne može se od Lepugin. Ne može za Lepugin, mora dolazi hit na pomoć. Ne može od Lepugin. Ko je još na Zagrebačkoj swing žurci 89. Ovo neka... Ko što, Sanja Doležal? Ne, mora neka malo, malo. Oni, oni to kažu feš teta. Da. Mora neka feš teta. Zdravka Krstulović. Može. Može. Zdravka. Može. Oko nje su se kitama potukli Lorda Zahvaljujući. Saša da, da, da. Saša za Lepugin. Mačovali zalepili. Se. Mačovali se. Zalepili se, da. E, i onda, ali ti treba diš kako to... to znači, čo... Ko je tu još od te ekipe? Znači ti kako to dobro čisti? Kao, mora biti kao stara izopač ekipa. Kao bili smo na swing žurci u Zagrebu. Kao, ono garance bi izmišljali. Vidiš, Igor Mandić izmišlja, razumiješ? Da. Igor Mandić, kome to nije strano, kreće da fantazira svoje, razumiješ? Ma to je on isfantazirao. I onda kreće kako je, šta, šta je tu bilo, ali to je toliko dobro. Sa tim rečnikom te, to, tog doba... A dobro, vjerovatno je ono briksijerski malo. Malo, pa da kažem. Znači je nama sve, zato što je jekavica. U prostoriju zatim je ušao imućni bračni par. On je predsjednik jednog, on je direktor on je predsjednik jednog preduzeća za eksport. Ne, preduzeća za eksport. Meni kad bi prišao da ne kaže, dobar dan, ja sam iz preduzeća, ne bi se samo spustio. A nije materi, nego zato što je ta, sve ta je to mogu i da proba. Dok je ona, koje mogu da uđem? Dok je ona, dok je ona jedna znači, naša istaknuta filmska radnica. I to je to. Znači, ja, znači filmsku znači, radnicu ne znam da bi mogao. Pa dobro, ali filmska radnica nije filmska radnica. Ali sve jedno... Šminkerka je, šminkerke su Obar je taj socijalistički seks, razumeš? Tebi je sad to zanimoć. Pa da. Tebi je to zanimoć, a njemu su devizne penje. Njemu su devizne doznake u džepu. A znaš kako je naslov teksta? Da. Prvi zagrebački svingerski pothvat. Joj, to je malo strašno što je prvi. Pa je tu malo bilo i ljutnje. Prvi koji je dokument. Ne, pa je bilo i ljutnje. Pa prvi zagrebački svingerski pothvat. Da. To je, možda, naš, možda se našao no. neko ko nije znao da ima i pesnicama u tuči. A jebi ga u znaš, ono, onda čovjek se ono iznenadio kad je vidio da, ima i to. Mislim se pesnice koriste za nešto drugo. Ja, ali ima varijanta ono za sram te bilo, ono, kao ustanom. Ne, to posrame jednog. Lažno, koji je probao što niko nije. I onda, šta ako neki fan Veronike Moze došao i odmah susro na nekog drugog. Rekao je, stani bre, ovo nije govnoraj, govneraj, ovo je svinger. Ovo je prvi pothvat, tek čekaj, na šestom možda bude ono. Da, da, na šestom možda krenem u to, ali sad trenutno nekako je, taj, ti tekstovi, znaš, Igor Mandić, erotika, to je tako, to je takva intelektuala, razumeš? Onda, jeste, jeste. Misliš da nije bio deo tome... To je malo gazda Martin, razumeš, to je... Misliš da tu nije bio deo tome da li je ovo marksistički ili nije, naravno da je bio. Naravno da je bio, ali je... Da li je, ovo, kažem, da li je, da li je sa, sa marksističkog stanovišta to bio jedan put u... U, u progresivno ili to ili treba se zatvoriti u lažni buržovski moral ili mora neko iz Beograda da seksualno oslobođenje pa neki sve komiteta za seks i razum znaš Oliver Mandić saveznog komiteta. Razumeš mora još nekog kasnije ko će kasnije ono da ono neki saveznog komiteta za seks i razum pa to oni mora biti neki na znaš ko stiže Peđa the boy razumeš moraš neko da jebova se ojebova sve ovde jaje vadi budalo I vadi budalu, razumiješ, mora na to. Da imaš Zagrebački. Vreme plovidi, ideš na socijalističke svingerske orgije u Zagrebu 89. Spustio bi se kurac odem. Ne bi. Za uvek. Ja bi. Garan ne bi. Bi. Misliš? Ma bi, razumiješ. Uđeš tamo, ono, Peđa the boy, već ono, sedimo u Željka Fatorini na, na ustima, ono i... Ma da, sedimo na faci. Pa da. Da, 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 da. Da. Kako to Garan super i ono? Pa može... A Igor Mandić vate beleške da napiše tekst, razumiješ? Pa de, bilo bi super. Igor Mandić kuca na, na pisaćoj mašini pored. Go. Pa onako da, se, se, ali ne gledam kao da za Martin ima samo navučeno i neki. I onda pojecam, dobro večer. Dobro. Stiže. Stiže Lordan za pravi. Sve ih odvaljuje. Sve beže, ljudi krvarim bulje. Znaš koga smo zaboravili, jebo, kako smo mi normalni. Pa Malnar, majko. Malnar. Možemo, dolazi Malnar, Malnar sa redkim, ono, oboljenjem, veneričnom oboljenjem koje je dono iz Indije, jebo, kao bilo. Nosi ružu u kurcu, je kao ti to ruža, pa nije. Vjetarska ruža, ne. Šta si tu stavio na kurcu? Ne, ne, to mi je penis, to mi je zrasto penis. Ajmo, djeca. U majku moja, pogledaj gde smo otišli. Ajmo, djeca. O, bogovu ti majku. Zlatko jebote linke, što za ovim, vi šta si nam napravio? Odmah su pakao naše zapačene mašte. Odmah su pakao, majku moja. Sultani Svika i Mark Knopfler. Pa, čitat ćete poruke. Ove, Daško, za milijon evra čekujem više, ne samo priču, mora nešto da se radi. Mm-hmm. Kaže, ove, pa onda kaže, mislim da bi radije te polio s milijon gona, nego se prodao, zato te i volim. Koja tema za sred ljudi? Ostavite to za sred da čujemo, da čujemo što bi sve Daško radio za milijon evra. To je ti što ugasi svetlo, ti su svingiri, tu su subotari. A
A stvarno, mislim, gašenje svetla, ono, to je baš svetla. Ono, to je baš hrišćansko. Evo, ženje naravno, ženje naravno imao fazu da nosi maminu odeću. Pa, prošlo ga je. Sad oblači ponekad samo ženjene stvari. Ove, da će upali svetlo, ono opet dule glavu. A njegova žena, njegova žena oblači ženjine stvari, to je malo zanimljivo. Kaže, uz vas se ne smije raditi joga, jebem vas, istegla sam mišić kad sam prasnula zmeh. Pa koji drugi jutarnji program vam izmišlja Zagrebački orgij 89. Ono, to samo mi možemo. Ovi, šta ima u djecet? Jeveš mi se ako ja tu ne, ja bi to samo gledao. Kako, znači, ja bi ono, to isto bukvalno. Ja bi, ono. Mislim, kad bi morao tu da dođem, da sve to vidim, ne bi mogao. Znači, to je kultur, može bi malo prije, bo čisto. Znači, ti isto, ono, podjebavao bi se strane. Da ne uvredim domaćinje. Podjebavao bi se strane, ali bi morao više bi vata beleške, razumeš, ne može, nemoguće je da ne moraš vidjeti prvo sve. Znaš, to je jednostavno toliko stvari za vidjeti, za zapamtiti, da bi ova treća stvar bi mi bila, ono, seks bi bio tu stvarno šesta stvar. Evo te pogledao, ja ovo moram sutra. Povest, potresna ispovest popisivačica iz Beograda koja je imala seriju neprijatnosti. Ajde, to ćemo da vidimo. Ana Stamenković, Ana Stamenković, vidi kako. Ko je ove ženje priređivo neprijatnosti? Ne znam, ja bih priređivo ako to voli. Prijatnost. Ako to voli, mislim. Ja bih priređivo prijatnost. A možda želi neprijatnosti, možda voli, možda bi žela da ide vreme plovom sa tobom u zagrebački, swingerski party. Od sad muvam tako ribe. Od sad tako muvam ribe. Ćao mala, toliko si dobra, lepa i pametna. Da bi te vodio. Da bi te vodio vreme plovo na purgirske ovaj, orgije 89. 89. Oh, jevo, ta bi to bilo. A koje ne bi palo na to lebati? Ovaj? Svaka. Svaka bi palo. Svaka. Ove, šta imamo u ovome? Tođe to se dosta sporta, nabijem vas na ove, sport, idemo dalje. I čekaj, moram da vidimo, imamo ovu bre, ko je koliko zaradio za vikend. E, ajde. E, kaže ovako, čekaj. Pljušte zarade po dijaspori. Ajmo. Jebote. Ljepotice sa estrade koje su odolele estetskoj hirurgiji. Evo mačkice znači, koje nisu estetskoj. Miroslav Ilić koji čeka taksi u ovom razrovanom aerodromu izlakao seljak kod kog pitaju će li imati za džubrivo. Pogledaj ovo. Pogledaj ceo kadar. Pa, moram reći nešto. Mi ceo kadar. Puši, deda. Možda, on to puši. Da. Miroslav Ilić, moram nešto da nam... Pogledaj, deda ispred razrovanja bunjiva. O, to je jebni aerodrom. Ali čekaj, tako... Mađu, to je aerodrom, uglavnom ali Srbije. Ali Miroslav Ilić tako izgleda i na prvom ali singlu. Ali dodaje mu se, mađu, ova da. Pozadina dodaje. Jeste. Pogledaj, pitamo je zemljoradnika MI iz ono Gruže da li će imati za džubrivo ove godine. Tako je. Tako kao da nije ono naš najpoznatiji pevač. Devojke iz Gruže lepe su i ružne. Lepe su i ružne. Mm-hmm. A, kaže ako, Lukas nervozan jer ga fotografi fotografišu. Mm, što je nevjerovatno. On želi da mu fotografi nešto drugo radi. Želi da mu fotografi peku hleba, da ga recimo tako fotografišu. Tako po pekari, pekari. Da. Nati nije bilo hladno. Nati. Sreli su Lenu Kovačević u društvu supruga Veljka. Sanja krila umori za naočare za sunce. Andrija se vratio punih kesa. Vesna Zmijanac je izgledala opušteno dok je Džehva nervozna. Jesu Džehvu? Ne, koga su? Nervozna Džehva. Teutegrovicu. Džehva je, ovaj, šta je Džehva? Džehva je, ovaj, nije bio poznat, okupljen novinar, nije ni pozdravila, beže od njih sve do autoputa. A sva nema to neće napraviti nekom saobraćaju nesreću. Mislim, pa, onako, nije, tamo je već gužno, ne možeš stati, tamo ne možeš se zadržiš jezivo. Ovi tamo, ovi se, teraju ovi se ljude na takare tamo, da kao hvataju poznate koji se vraćaju sa tezgi. Naša ekipa na tamo veliki broj poznatih ličnosti, neki se vraćaju s nastupa, a neki se... Evo ga Miroslav Ilić, on ispostavi se, to nije Miroslav Ilić, nego samo čovjek koji kopa taj kanal pored, da ja ga ličim na Miroslav Ilić. Ja sam mislio stvarno... A vaš sin demon! Molim! A vaš sin demon! Moj sin Radomir! Demon! Demon! Bukvalno, jevo, te, ja moram da slikam ovog Miroslava. Miroslava, jeste to vi? Ja molim! Da, ljudi, moram da pokažem Miroslava. Ono, abid, jevo, te kopa kanal, razumeš? Moram da pokažem Miroslava koji čeka tako. Preskočim kanal i pogledam na tle i vidim tebe, Miroslave. Da. Miroslave, reci nam... Community, šta ima ovo? Community će ekskluzivno dobije Miroslav Ilić koji čeka taksi, pa mi recite da. Da vam nije ovo znanje manje kadra. To nije Miroslav Ilić, bre, jevo te, to je, da, to je neki sredo, to je predradnik, jevo te, to je čovjek koji kopa koji popravlja aerodrom. Kažem ti, ovog bukvalno ne, kao, ovo, ne možda reći, to je naš najpoznati pevač. Kaže, lepotice koje su na estradi koje su odolele estetskoj hirurgiji, Lena Kovačić, Lena Kovačić je lepa, jebem ti su. Kovačić je, evo kao, ko to skupoće? Super mi što je, super mi što su stavili, moguće su stavili Saruju, pa Saruju je toliko mlada, da stvarno ne vidim zašto bi je stavljali na oči. Zašto su bi stavljali usta? Pa ne, pomirili se stalon. Bi se stavljali na nju, pa mislim, prerano je njoj za estetske kako bi zahvate. I samo da znaš Aleksandra Radović, daj mani mi. Je pomirili se Stallone i Jennifer, što lepo žena nosi ustra Stallone. Koja je Jennifer? Jennifer Flavin. Koja je najlepša mačkica od Silvera te Stallona? Meni je jedan crven oko sa skom je furo, kako se zvala? Angel, nema, ne. Kako se zove? Everhart, kako se zvala? E pa ne znam. Jeste tako pe zvala ona iz 90-ih? Angie Everhart, jel se tako zvala? Ja sam pravo. Ja mislim Angie Everhart, jesu. E, taj mi je bila njegova najljepša žena. Komšija palio kuću Mikija Đuričića.
Eto je, evo te. Ne, šta sve ljudi radi da se ugreju? Pogledaj Mikija Đuričića. Nemoj mi Mikija. Miki mi je, to, ono, jako mi ga je žao. Žao mi ga je, on je baš ono... Da. On je, njega je životni vez. On meni, što je meni pozitivno liču, što je najgore. Kija kockar, tate udarao mamu, staklo je se urezalo ispod oka, a neka hija. A, ujeba. Samo da pogledam Kija kockar kada ode. Ono pomno pustimo moj omiljeni klip Kija kockar kada je teriju u hotelskoj sobi pored autoputa. Pored autoputa, da. Jebi ga, ako je njoj tako, on kako je drugo. Ljudi, ubismo jebeni utorak. Ono, hvala vam, hvala što ste nam pomogli. Svingi, svingi raja, tako će zvati. Burgerski swing orgi 89. Aj, čao. Oh, you touched my ta-la-la. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merz. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touched my ta-la-la.